Znači, pogledaj, poslednji meč 2019.154-ku vozimo večeras. Onako, ajde. Slikamo selfie. Ajde. Čekaj, ja ću odavde. Ne, kreni, ajde. A da, krenuo sam ja. Moćni telefon. Ajde, kad sam ja, kad sam krenuo, ti sad nastavi kada slikam selfie, ajde. Dakle, vozimo 154-ku i imamo jednog vrlo interesantnog gosta, ali čoveka za koga smo ustanovili sad u ovoj pričici pred emisiju, da je stvarno došao potkovan. Zna rezultate, evo me, tu sam. Dara. Zna rezultate, prati futurese, prati challengere, prati sve živo, kompletno region ima u malom prstu kada su igrači u pitanju. I stvarno mi je onako veliko zadovoljstvo da zapravo danas popričamo sa Mikijem Jankovićem. Miki, ćao, hvala ti puno. Ćao momci, dobroveče vama i vašim gledalcima. Hvala na pozivu, konačno da dobijem priliku da gostujem kod vas. I sad si me stavio pod pritisak da moram da znam sve rezultate. Vidi, to je tenis, znači yes, sam, to ono, mi je u opisu posla. To je opisu posla. Rekao si, kako si rekao, region zna ceo, pa tako nam se zove epizoda, sve. Balkanska pravila. E, upravo to. Da, mislili smo da bude nešto, svi puti vode u Rim, Romni izgleda, daj, taj, ne, da sve ne, bez zeze. Sve je već izgledano. Ovi naši kidaju nešto u Rimu, znaš, pa ajde da krenulo, bude. Krenulo, da. Pa da sam se plašio da ne pada kiša. Igrale bi Vekić i Šuantek u ovom trenutku, verovatno bi bilo 6-0. Pa čekaj, polako, zaletela Sedona, nemoj da jest, ono, šalim otpišeš se, naravno, bez... Ali ova ima, kako je napisao naš kolega ovaj koji pravi, koji nam šalje raspored za tenis, pošto Iga ima orgazmičnu potrebu da mečeve završava sa 6-0, 6-0, verovatno će biti malo ranije meč koji treba da bude posle njenog, ili tako? Ali dobro, ajde, Miki, ajmo sa tobom da krenemo večeras. Prvo, i ja da kažem hvala ti što si došao. Veliko je zadovoljstvo imati te ovde u studiju. Ja moram da ti kažem da sam bio na Đukiću kad si imao 12 godina. U stvari, meni su tada rekli, to je bila neka 6. 7. Ti si 94. Dakle, tako nešto, 2006. je bilo, recimo. I meni kažu da postoji neki mali koji potpuno razbija sve, dakle koji ne može da da ni gen nikome. I meni je bilo interesantno kad sam čuo Miki Janković, ako dobro, a kako je pravo ime, pa kao Miki. Na. I već mi je to onako u startu bilo interesantno, ja onda sam se upoznao sa tvojim likom i delom. I zaista, Ivan je upoznavao tebe sa kolegama ovde pre emisije i rekao je da si bio... možda nije rekao tim rečima, ali wonderkid. I to zaista jesi bio. Dakle, stvarno su bili, naravno, svi sjajni igrači su nekada bili ogromna većina jako talentovani, ali ti si bio nešto onako potpuno posebno, ti si bio neko koji je u svojoj generaciji bukvalno tamanio protivnike. Dakle, bio si toliko dominantan da si zaista bio predstavljen kao čudo deteta. Pa jeste, da.
osvajao sam skoro sva državna u generaciji, čak i u generaciji iznad. Bio sam dobar junior, prvi u Evropi do 16 godina, 26. do 18 na ITF-u. Tako da predviđali su mu lepu karijeru. Samo moram da ispravim, sam ja sam rekao kod Đukića? Da, na Gemaxu. Na Gemaxu. Ja sam nego smo pričali o Đukiću, pa da. Na Gemaxu, ja se sećam tih nekih momenta, Miki je došao sa Mićom Ratkovićem, Mića nam je gostovao ovde, sa njim si trenirao. To je 2001-2002, tako 7-8 godina si imao. Tako je, 7 godina, da. S tim što sam s Mićem krenuo posle par meseci, nisam odmah s njim. Ali Mića me trenirao posle 12 godina i naučio me svemu što sam... Na garaži, zapravo je, tada još nije bio teren, bila je samo onako ploča betonska i jedan deo hale Gemaxove se naslanjao na tu ploču i bilo jedno parče zida. Stvarno parče su bili oni prozori od hale i pljušti kiša, pada Miki lupa na onaj zid pre treninga, posle treninga. Ja se sjećam i Ćale tvoj stoji pored, onako cigaru za cigarom, gleda, ajde Mićo, molim te recimo da ide kući. I Mićo se pomio, ajde Miki kući, ne, pusti mi još malo da lupam na zid. Eto, otprilike ta posvećenost bila koja je zapravo i donela do tih nekih momenata kasnije i do četvrtfinala Roland Garrosa juniorskog na kraju kraja, jel? Jeste, da. Pa uvek sam, što se kaže, bio vredan, da sam skroman, ali i krasila me posvećenost i voleo sam da treniram sam, da se teram što više. I igrao sam četvrt finale Roland Garrosa, čak u ulaznoj godini i polufinale u dublu. I posle tog turnira sam prestao da igram juniorske turnire. Krenuo sam sa futuresima po Srbiji, bilo ih je dosta i uzeo sam odmah poene i nastavio sam sa futuresima. Pre nego što nastavimo sa pričom o tebi, a naravno bit će i priča o Rimu i tekako velika, prvo da vidimo koja nam je današnja anketa. Dakle, sa kojim teniserom biste išli u kafanu? Predlozi su Benoit Paire iz, rekao bih, očiglednog razloga, tako? Ok. Matteo Berrettini, što Matteo, verovatno zato što bi onako pogledi ženskih osoba bili prikovani za vaš stop, pa bi vi kao njegov drugar tako mogli da se ogrebete. Novak Đoković, ja pretpostavljam zato što ne bi bio veliki račun, je li tako? Ta Noletova salatica, to bi nešto malo bilo. A možda bi Nole pokrio ceh. Možda bi Nole pokrio. Bublik, pa isto, mislim, pazite, se sediš sa njim i to bi bilo priča vodečka, tako? Pa verovatno. Dobro. Daniel Evans, ovo je za majstere, ovo je za majstere, ko zna zašto je Evans ovde, taj će da glasa za njega verovatno. Dobro, Kyrgios isto, ta opet evidentno tako. Šta bi se on sve rekao? Party animal neki, a? Pa ne to, nego zato što bi sa njim mogo da pričaš ono, on bi ti rekao sve. Ti bi mogo da saznaš sve tajne, sve živo, on bi ti sve rekao. Jel da? Znači, ti hoćeš da napiješ Kyrgiosa da bi zakulisne neke momente čuo o čemu se... Pa šta fa? Au, kakva si kvarnjara. Pa što da ne. I ko nam je četao? I Grigo Dimitrov nam je tu. Griša, pa čini mi se tu sličan onako motiv kao Berrettini što se našao na ovoj listi, ili tako? Pa dobro, da. Miki, ti slažeš s ovim? Slažeš se potpuno, da. S kim bi ti? Pa ja sam više za malo kulturniju varijantu, tako da bi najpre sa Noletom išao. Sa Noletom? Da. Pa malo pričamo o forehandu, backhandu i to znači, dobar. Čekaj, to je ona preglutenska era. Da. Ali dobro, ali i ti si ili tako išao kod Četovića? Išao sam, da. Ti i Nole imate te momente? Imamo, da. Pa imao sam nekih problema... Dok sam igrao na jakom suncu, imao sam dosta problema sa grčevima, sa povraćanjem. Jedne godine mislim da sam jedno 15-ak mečeva zbog toga izgubio i baš u tom trenutku, možda godinu posle, par godina posle... Kada je to bilo? Koliko si godina imao? Koliko sam imao? 16-17 godina. Znači da, sam bio klinčev stavio. Da, krenuo sam futures. I otišao sam na Kipar kod doktora Četojevića, uzeo sam 7 dana odmor, iskoristio sam odmor i da ga posetim i primenio sam tu njegovu dijetu. Ja sam više imao alergiju na mleko, mlečne proizvode. Laktoza i to. Tako je, da. I kako sam to izbacio posle nekog vremena,
Mislim, ne znam da mi se desilo još jedno možda da sam imao probleme. Tako da sam se trudio da poštujem tu dijetu, ishranu i pomoglo mi u tom smislu. Dobro, glasite na našem sajtu, Višnjegovu sajtu, glasite. Ja već ovde imam, pošto smo ubacili na naš story, I ranije već, tokom dana je bilo tokom na dana, sajtu, tako da. Je, već ima ozbiljan broj glasova i neću da kažem ko vodi, neću da spoilujem, samo ću reći da će Miki imati veliku konkurenciju da ide na večeru, ali to može da se promeni, naravno, ovaj, u nastavku. Miki, a što ti sad nisi ovaj, u Rimu? Kao igrač ili kao trener? Kao igrač. pa imao sam problem sa povredama, operisao sam oba kuka. Jedna operacija nije uspela, odnosno i kad sam probao da se vratim, nastavilo je da me boli i da imam problema sa tim levim kukom. Oni nisu bili sigurni zašto, nisu znali zbog čega, predlagali su još jednu operaciju s tim da ja nisam bio baš spreman za to. Najviše što nisu znali zbog čega je, nisu znali uzrok i nisu mogli da garantuju da će i posle te operacije sve biti okej. Okay. A gde si išao da radiš? Operisao sam se u Nemačkoj, u Minhenu. Bio je dobar doktor. To su mi preporučili trener i menadžer u tom trenutku, Austrijanci, da su imali dobra iskustva s njim i oni su mi njega preporučili. A kako inače to funkcioniše sada? Naravno, pretpostavljam da je kao i kod bilo koje druge operacije, ali moraš da imaš preporuku, moraš da imaš drugo mišljenje. Kad igrač zapravo onako preseče, prelomi, baš kad ne može više da hoda ili da ne može više da drži reket? Pa uglavnom kako individualno, pretpostavljam. Individualno, da, prema osjećaju. Osjećaj. Ja svaki teži meč koji sam imao nisam mogao da, teško mi je bilo da hodam bukvalno. I bilo je ili da odmah prekinem ili da probam sa tim operacijama. Jel Marije možda sad je bi ti ugradili to što su Marije, to je bilo ranije? Ne, to meni, meni su atroskopski samo, nije uopšte veštački kuk, nego su atroskopski ulazili, tako je, da. I to nije toliko zahtevno kako su oni meni objasnili. Hteo sam kod nas da radim, ali koliko sam čuo, nemaju toliko iskustva sa tim sportskim povredama, pogotovo kuka. I onda sam se odlučio za tamo. Ali ima par već tenisera kod kojih sam čuo da imaju probleme sa kukovima. Neko slični kao ja, neko kao Mare i da moraju veštački. Zik isto. Zik isto, da. Da, da. Pa dobro, ali već je, znaš, on je dosta dugo i gurao karijeru, pa beže od noža. I na kraju je, eto, morao, dakle, njemu se to desilo na početku Zikiju, maltene onako pred kraj. I ništa, i onda hteo, ne hteo, a naravno, hteo si da ostaneš u tenisu, prekvalifikovao sam se na drugu stranu, postao si trener, tako da sada već tako imaš je, onako... Pa mislim, to me uvek zanimalo i dok sam igrao, volio sam da gledam mečeve, da analiziram, tako da mi je bilo lako da se odlučim. I sviđa mi se ovaj posao. Volim da radim i sa... Najviše volim sa juniorima, dobrim juniorima, u prelazak u juniorski na seniorski tenis. Tako da mi se sviđa sve u svemu. Šta su tu neka tvoja iskustva u tom prelazku sa juniorskog na seniorski tenis? Gde su zamke? Pa kod dobrih juniora, uglavnom, ja mislim da oni prebrzo polete, da misle da će lako da pređu te futurese, a uopšte ih nije lako preći, jer imate igrače koji igraju 10 godina futurese i kad igraju protiv vas imaju motiv da pokažu da su oni tu, da je to njihova, da su oni tu glavni. Plus iskustvo. Da, i plus iskustvo, tako da i onda se tu igrači malo krenu da sumnjaju u sebe, dobri juniori, nisam prošao brzo, zadrže se tu 2-3 godine i već onda dolaze i mlađi i ovi iskusni. Tako da najviše mislim da je problem da brzo misle da će oni to lako preći. Te futures challenger. Ja. Koliko tu treba podrške, pre svega finansijske, a onda naravno i porodične, da se to sve izgura, jer ozbiljna je cifra u pitanju. Naravno, finansije su isto drugi razlog. U juniorskom tenisu, kad ste među najboljima, onda imate plaćene troškove hotela, savez pomaže sa avionskim kartama, tako da je to malo lakše. Kad pređete na futures,
nije lako, treba dosta financija za da se isprati sve to, plus trener, plus troškovi, tako da. I koliko otprilike sezona? Sezona. Da, ili imaš neku onako... Što biš roditelji u startu? A? Da umiješ roditelji u startu? Pa ne, nego pa... samo ono, da vidim kakva je situacija. Pa ja bih rekao između 70, oko 70.000. Znači imaš dvojicu, znači računaj 150 otprilike, šta je to za tebe, ajde. Nema tenisa ništa. Dva sponzora uđe, ovde neka lagana i to je to. To. Kako smo rekli, u svakom periodu teniskog razvoja imaš bar 100 načina da zamrziš tenis. Tako je. Ja sam 99, tražim taj 100 više da ga... Ja se nadam da moji neće odabrati profesionalni tenis. Volio bih da nauče, ali... Imaš dva, dok usam drvo, i treći, jel tako? Stiže uskoro, tako da roda donosi, tako da imat ćeš ozbiljne napade. Da. Još ako tata bude veliki trener, a boga mi krenuo si onako ozbiljno, pošto već sad imaš u CV-u da si radio sa prvim igračem sveta, izvini molim te, i to je već, ako tata ne bude dobar samo, trener, samo da radio si. Izvini samo pre nego što krenemo, da ste mi sa pričom, mi naravno imamo brojne pitanja, i evo Bela Kočep te pita, Miki, kakav ti je skor sa Novakom, računaj mlađe kategorije, jesi li ga mogao dobiti bar na treningu? Pa nisam nikad igrao s Noletom, on je stariji od mene 7 godina, nismo se ukrštali, jedino što smo trenirali, odnosno zagrevao sam ga za par mečeva na Wimbledonu, kad sam bio sa Mateom, to je jedino kad smo igrali. Ali sam igrao sa Markom i Đoletom i nemam dobar skor. Ne znam tačan, ali nisam ih dobio. Znači Đoković su te... S Đoletom sam i dobio i gubio, ali Marka mislim čak da ga nikad nisam dobio. Da. Ništa spolovo si sada, pomenuo si Matu, dakle Mate je taj broj jedan sa kojim se radio. Jedan deo Dublaša, naravno i Nikolu znaš jako dobro. Kako ti to iskustvo je to radići sa prvim Dublašem sveta? Pa vrhunsko sigurno da to je, ja mislim, svaki trener kad počinje, cilj mu je da ima najboljeg na svetu, da osvoji Grand Slam, Wimbledon. Tako da, prelepo iskustvo i teško ću da nadmašim. Jedino single nekog da dovedem tu, ali težak zadatak za početak karijere da odmah treniram prvog na svetu, ali predivno iskustvo. Mate i ja se znamo, Mate Pavić, se znamo od juniorskih dana, tako da smo dobri bili i pre saradnje. Kakve ste sa njim bio head to head? Znaš, jel? Ne znam, stvarno. Ne znaš, jel? Igrali smo moj prvi futures na Olimpu. Tu sam ga dobio, uzeo sam prvi poen protiv njega. Stvarno? Da. Bravo. Na Olimpu ja sam prošao kvale, on je bio lucky loser. Mada je tad bio top 10 junior te godine. I dobio sam ga. To je jedini put da smo igrali, možda smo igrali nešto ranije do 14 godina. Znači imaš šta da ga naučiš, pazi, znači dobio si ga jedino meč. U singlu. Čutiš i slušaš šta ti priča. Da, uvek smo se zezali kad igramo nekad single poene, uvek ga podsjećam na to, a bilo je... Pa naravno, kako drugačije. E, ali čekaj, imao si neke super meče pre par godina i sa, mislim par godina, ono sad već je onako prošlo neko vreme, sa Berrettinijem, sa Tsitsipasom si igrao jako tesan meč na jednom futuresu. Onako, generalno, mislim, to je to. Samo sada zavisi, naravno, i od malo sreće i od, eto, zdravlja, gde će da prelomi, na koju stranu će da ode priča. Da, igrao sam s Tsitsipasom, sam igrao 2-3 puta, jedno sam ga dobio, jedno mi izgubio, a s Berrettinijem nije bio baš meč za pohvalu, pričali smo malo pre. Ajde, ispričaj sad, kad smo krenuli. Otišao sam na Futures neki u Tursku, otišao sam sa Nikolom Ćačićem, i ja sam bio nosioc tamo 5. i 6. Došli smo par dana ranije, sećam se, trenirali sve u full, ustajemo u 7 ujutru, nema terena, jedemo sve kako treba. Prvo kolo izlazi žreb, ja protiv kvalifikanta, Italijan, uđem da pogledam activity, nema nijedan turnir, prvi turnir. Ja rekao, super, odličan žreb, prvo kolo sigurica, lagano da uđem u turnir. Međutim, 6-0, 6-1 ili 2. Za njega, naravno. Posle tog meča bila depresija, da se vraćam kući, da od koga ja gubim. Mada je on igrao finale, ali opet bio je nepoznat u tom trenutku. Uzeo sam 2-3 dana slobodno, jeli smo palačinke svaki dan i sledeće nedelje sam igrao finale.
mislim, što ne znači da je zbog palačinaka, ali i malo sam opušteniji ušao. Ovo, uglavnom, da, s Berrettinijem nije bio meč za pohvalu. A kako je sa Tsitsipasom ili, eto, sada sa takvim igračima generalno, je li može onako da se nanjuši eventualno šta bi mogli da naprave? Naravno, ne da sad igraju finale Slema, ali da kaže ovaj top 20 igrač. Pa može, naravno, ovaj, Tsitsipas je već tad bio u Grčkoj neka mlada nada, on je 4 godine, ja mislim, mlađi od mene. Ovaj, igrao je, već tad se videlo da zna da igra tenis, tata ga je trenirao, ali ono čega se ja sećam još u tom dobu je, posle svakog meča, nebitno da li izgubio, dobio, on je išao još sat vremena na teren sa tatom, isti dan da trenira ponavljanje i mislim da je to ključ. To što si rekao ti, zapravo ta posvećenost, to je ono nešto što klinci naš, ne kapiraju, bez toga nema. Da. Bez toga nema ništa. Jeste, ovaj, to mi je ostalo urezano. Ovaj. A jel teraš sada ove tvoje igrače da to isto rade? Pa pokušavam ovaj, da im to usadim, nije lako, nekima lakše, nekima teže, ali moraju da shvate da to najviše zbog njih. Mislim, trenerima najlakše je da odu kući posle meča, ali to je sve za njihovo dobro. Dobro, šta je sa ovaj, Pavićem i Mektićem, šta se dešava? Dakle, evo sad su izgubili, ajde, Sebaljus i ovaj, Granoer su ozbiljan dubl, nema šta, ali tu opet su bili neki break, porazi, je. Da. Opet su bili neki porazi, stvarno, je tu neki kuršlo, šta je tu? Pa, sigurno da im nije dobra sezona, ovaj, koliko sam čuo, Mate je nešto bio povređen početkom sezone, i rame i trbušni mišić, sa tim se mučio i prethodnih godina, ne znam u kakvom je sad stanju, ali da, dosta mečeva su izgubili, 10-8, super tiebreak, 11-9, 10-7, mislim da im fali malo samopouzdanja. 4 poslednje meča, 8, jest. 6, 6, 8, pa pre toga 7, 9, 7, 7, dakle non stop. Tako je, dosta ovih super tiebreakova, tu ima dosta do samopouzdanja, mislim da u tom dublu 2-3 meča da se ta dobiju tako da to može da preokrene celu karijeru, celu sezonu. Sećam se 2021. kad su tek počeli, mislim da su imali skor 14-4 u super tiebreakovima dobijenih i jednostavno kad se dobiju 2-3 meča sve krene lakše, ali teško se izvući. Ali sigurno da igra se ne razlikuje mnogo, jedino mislim u dublu 2 poena odluče bukvalno ceo meč. Vidim i Ram Salisbury koji su osvojili prošle godine Torino, Masters su 25. na rejsu. Ovo, isto igraju slabo da. Početak sezone. Nadam se da će Travu, Mate i Mekta igrati dobro. Igraju jako dobro na travi. Prošle godine su i pretprošle i prošle imali sjajne rezultate, tako da se nadam da će Travu odigrati dobro. Da, ti si bio sa njima na Wimbledonu? Nisam prošle godine, pretprošle kad su osvojili. Da, prošle godine ste u Torinu bili, odnosno ajde, jedan deo sezone i sa Torinom ste zapravo onako i završili ovaj deo priče, je li tako? Tako je, da. Prošle godine sam preskočio Wimbledon zbog korone, nije se bodovalo, a bio sam već 3 nedelje sa Mateom pre toga na travi, Stuttgart, Halle, Stuttgart, Queens i izbor. I onda smo dogovorili da Wimbledon ode sam. Tako da i on slomi ruku. Tebe nema, on slomi ruku. Pa ne treš da ga puštaš. Da, mislim, taj uspjeh što su napravili u polufinalu sa slomljenom rukom da dobije meč. Mislim, pa i finale 5 setova bilo. Tako, imali su break u 5. Ludilo, da. Dobro, ovaj, Miki, gde si sad? Trenutno radim u Novak tenis centru. Kao što sam rekao, sa juniorima, dobrim juniorima, pokušavam da im prenesem iskustvo, znanje. Prelazak u seniorski tenis, ima dobrih igrača tamo, tako da mi je lepo. Super. Miki, sa tobom mi mogu da pričamo, naravno, ovaj, tri podcasta, ali dešava se jedna vrlo bitna stvar trenutno u tenisu, to je Rim. I ovaj, ja ću samo reći Fabijan Marožan. Dakle, moćni mađarski teniser. Ovo danas što smo gledali, ovo je bilo nešto što ja ne pamtim zaista. Momak je odigrao kao u transu, čita meč. Miki je našao naravno neke tehničke zamerke, koje apsolutno stoje, taktičke, tako izvini, koje apsolutno stoje. Ovaj, ali mislim, to ne menja, zapravo ne umanjuje uspeh ovaj momka koji je došao iz kvalifikacija, pre svega ušao, ti to jako dobro znaš. Ti, dakle, uđeš prvi turnir u životu koji igraš.
ATP turnir u životu. Ti uđeš protiv prvog na svetu, bit će prvi sledeća planetka, ti uđeš kao da, znači sa takvim mentalnim sklopom da je to zaista nešto neobjašnjivo. Ja ne pamtim da je tako neko nešto radio. Pa da, sigurno da niko nije očekivao da dobije Alcaraza. Ja sam gledao njegov prvi meč, prvo kolo u Rimu protiv Mouteta. I imao je set i jedno pet meč lopti, ja mislim, u drugom setu protiv, da, Mouteta. I izgubio je set i mislio sam, ok, prvi ATP, prošao kvale, zadovoljit će se i lagano će izgubiti treći. Međutim, ostao je fokusiran i dobio je i vidimo danas najveće iznenađenje turnira. Čekaj, je li on sada sa Mute, Francus sa Peron Spinnerom? Jeste, da, ali jeste. On je imao isto neke povrede, operaciju zgloba, a ovo mu je bio prvi turnir. Čak i mislim da je igrao samo slice, desni zglob, da ga i dalje boli. Ko Delpo na jedno vreme kad je morao samo da seče. A kako je secko slice-e? Pa to je Delpo, brate, majster. Mislim, Mute je generalno igra dosta slice-eva, tako da... Ne, ali evo, dobili smo, dakle, stvarno onako iznenađenje, ne turnira, nego iznenađenje godine. Stvarno, a ugela sezone definitivno nema šta, znaš, ali negde je moralo malo dođe do zasićenja. Vidi, meni je Carlos delovao šokirano. Dakle, on jeste mlad. Kao da nije znao šta mu se dešava. Nije znao šta mu se dešava. Verovatno, ipak je to možda posledica neiskustva, mada i da je prošao mnogo više, opet nisam siguran da bi mogao da se drugačije reaguje na ovakvu igru. On je gledao Ferrera u fazonu, šta je ovo, brate, znaš, je moguće, šta da radim, znaš, potpuno je bio izvansebljen, što bi rekli. Drop shotovi su moj zaštitni znak, a on me na dropove odvaljuje. Tako je, i mali ga je sa ekipom, ne znam, taj njegov trener Pataki, ne znam da li ga poznaješ. On je, očigledno su skautirali igru fenomenalno. Mali ga je čitao, mislim mali, 3 godine stariji od Alcaraza. Čitao ga je kao otvorenu knjigu, ovaj zamahne, ovaj već na dropu. Neverovatno kako je spremio meč, ali eto, desilo se to što zaista niko ne očekivao i dobili smo sada jedan, onako, da ne kažem, autoput za Novaka, ali bez Alcaraza nekako mi sad onako baš iskače u prvi plan. Negde sam pročitao da je Alcaraz prvi put posle 2 godine izgubio od igrača van top 100, što je... Da. Neverovatno. Znači, pazi, 2 godine, on je sad 20 napunio, znači od 18. pa nadalje, znaš, mislim. To je ono, konstantnost zapravo koja kaže da ne praviš sebi probleme, ne gubiš mečeve koje bi trebalo da dobiješ, znaš. A sad ovo ostalo, ako se poklopi, poklopi se. Međutim, evo, Marošanu se poklopilo danas svaka čast, ali to je još jedan dokaz da je ovo neverovatna igra. Da je ovo stvarno toliko širok sport da jednostavno... Nije problem sada zveknuti seriju 200, je li tako? Pa jeste, to svako može. I prvi, i stoti, i 200. Treba ovo... Ne može Filipo Volandri. Nikad nije, nikad nije. Volandri, da. On nam je jedan od onako ovih omiljenih likova koje često pominjemo. Čak i sa Španom 12-11. Tako je. On je naredni, ovaj Novakov protivnik, koji je, Ivan je veliki ljubitelj lika i dela. To zbog leve ruke ili? Ne zbog gurajućeg back-enda. Ono gurka, ono... Al, Bože. Ono je... Ali, vidi, ti kažeš, ajde polako Novak, ali meni je ovo što smo videli od Novaka u ovo prvo 2 meča je nešto potpuno drugačije u odnosu na ovo prethodno... Pa dobro, ali ovo je nekako dovoljno. Znaš, nije to ali vidiš i kako tuče loptu. Dosta agresivniji i dosta više loptu. Udara. Da, to je očigledno sad neki... Ali dalje ima tu još i tekako prostora, znaš. Apsolutno. Ide to na gore za Parizan. Ide fenomenalno, dakle, on se protiv Echeverrije u tom prvom setu mučio jako, ali on tukao forehand, u proseku mu je išao 130 km na sat forehand, znaš, to Nole u principu nikada, prvo to je super stvar, znači... I to pazi u večernjem terminu, kad su sporiji uslovi, kad je veća vlaga, dan poslao neki šurdače, to je stvarno fenomenalno. To prvo znači da je malakat okej, što je jako bitno, onda u drugom meču nije toliko potencirano forehandu, ali zato servise lupo i preko 210 na sat, tako da što se toga tiče sve ekipe, prosto čini mi se Novak taj Rim, znaš ono kao sve, ali čim dođe u Rim, on odmah ima 3 metra i odmah je kao Cezar, ne znam, takav neki ima mindset. I to se odmah vidi na igri. Jeste, i ja sam gledao prvo i drugo kolo i čini mi se da je agresivniji, da dosta više udara loptu. Tako da se nadam da će naći formu do... A šta se tu desi? Evo, Miki imao je protiv Dimitrova break u drugom setu.
I odjedan put onako popuštanje drastično. Ok, Igor je počeo da pogađa nevjerovatne neke stvari, ali kako to iskontrolisati, te minus faze? Pa, po meni svakom se dešavaju te minus faze. Samo je bitno da se posle te minus faze vratiš na svoj nivo, da ostaneš miran, fokusiran i pogotovo kad si na papiru bolji igrač, mislim da će to doći na svoje. To niko ne radi bolje od ovoj. Tako je. Da mu gem posle još. Tako je, da. On je imao je break pa izgubio 12 poena. 12 redom izgubio. Da, ali sam video poene, opet Dimitrov je pogodio neke nevjerovatne pasinge. I jednostavno ne može ceo meč. To je fraza, ali tako je. Da, da. Takav je bio i Novak se mnogo žalio na odskok lopte. Si imao možda priliku da igraš na tom terenu? Nisam igrao tamo. Nisam na tom, ali znam da su se žalili prethodnih godina. Strašno se žale. Novak se možda žali najviše, ali definitivno neki problem postoji. I onaj čuveni Marko. Dakle, pazi, znamo ime plac majstora u Rimu. Eto, iz godine u godina znamo Marko, onaj majstor koji uvek ulazi unutra da sređete. On je više u kadru nego neki igrači. Ali džabe i Novak je rekao, čak ljudi, dajte pozovite ove sa Roland Garrosa, jer to su radili jednom. Jedne godine je bilo, pred 10 godina. Da, pozovite ih, oni su verovatno najbolji plac majstori na svetu. Ali bitne dole podloge. Ali kako je moguće da to ne sede jednom? Ali drugačija zemlja ispod. Bager, i ajmo iz početka, to ti kažem. A da, ali ne možeš ti da promeniš toliko značajno sastav na Roland Garrosu, ti imaš onu glinu njihovu koja je prirodna, prirodno toliko jaka kao beton. Možeš da kažeš da je zemljište krivo što je takav Rim. Tako je, i drugačija vlaga i sve. Tamo si na obali reke praktično, podzemne vode sasvim sigurno prave probleme. To ne možeš da rešiš sa boljom drenažom. Pa kako možeš, ne samo drenažom, jednostavno tebi je, ajde klizajući sloj, ti ćeš da našteliš klizajući sloj, ali ti samu podlogu preko koje bacaš klizajući sloj, ne možeš je ništa. Možeš malo da je koriguješ, ali to je to. To je to, ti si tamo na nivou 2 metra iznad reke. Da, da, da. Pa splaviti sve, ti podigniti u proleće vodu, šta ćeš ti sa tim terenom dole? Nemoš ništa. Javi Noletu da se nervira. Pa šta da radi? Pa prilagodiš se, igraš, peglaš, tamo su vazda, M italijanska priprema terena, M je tako je zemljište, znaš. Mada sam pročitao Noletu intervju da kad su doveli te ljudi iz Pariza da je bilo bolje. Pa bolje, da, koliko to može držiš pod kontrolom. Da. Znaš, to je isto pod znakom pitanja. Pa dobro, ti si bio prošle godine sa Matom i Nikolom. Igrali ste i u stvari finali ste na Pietrangelo igrali, jel' tako? Jeste, da. Ne, tamo si igrao. Isti je teren, isto ukopan. Ja sam gledao. Jednostavno, da. Ali dobro, ali si bio na terenu, na treninzima, na zagrevanjima, čudima. Mislim, jednostavno, takva je situacija, prilagodiš se i to je to. Kako se tebi čini taj kompleks tamo? Odlično je, baš je lep, velik, ima dosta terena, lepi stadioni, tako da, jedan od lepših klubova gde sam bio, taj i Monte Carlo. Da, pa realno. Vidi, gde god igra, na čemu god da igra sutra protiv Norija, Novak bi to trebalo da dobije, ne vidim kako bi on mogao da ga probuši na bilo koji način, na koju foru. U dva meča do sada ga je Novak dobio onako prilično lagano, tako da... Da, Wimbledon je bilo u 4 seta, koliko se seća. Je mu uzeo set na Wimbledonu? Da, 6-2 Nori, 6-2, 6-3, 6-4. A dobro, Britanas pa kao, evo ti set, čisto da ne radi ovako. Kad si tu već, da. Kad si tu već, da. Ali, u 11 sati sutra počinje taj meč. Eto, interesantno da su ga stavili da igre prvi meč, što ne pamtim da se desilo iskreno. Da. Međutim, moram da primetim samo jednu stvar što me vrlo začudila, a to je da je na oba Novakova meča bilo poprilično malo gledalaca. I protiv Večeverija, i protiv Dimitrova, i pazi, protiv Večeverija je bio večernji termin. Što ne bi trebalo da bude malo gledalaca. I je protiv Dimitrova bila nedelja. Dakle, bilo je bukvalno 3000 ljudi na tribinama ili tako nešto, koliko prima, 10.500 ljudi može da stane, tamo je bilo 3 puta manje otprilike. A danas je na Alcarazu bilo ovako. Pa si igrao neki futbol? Nije, brat. Ništa ne bilo, a? Ne, slušaj, Rim je to. Znaš, mora igra dovoljno. Pa ne znam, palo mi napamet ruku, otko znam da nisu otišli. Ljubitelji sporta negde, pa bio je Mourinho. Bio je Mourinho, prvi meč, bili ova ekipa iz Lacija, bila juče, ali baš mi je palo u oko. Nikada manje ljudi nije bilo na ovakvim mečima nego ova sada dva duela.
A kako to objašnjaš? Pa ne znam, evo, pitam vas, da li imate vi neko, ja ne znam, neko objašnjenje. Pazi, znam da su u Rimu ove karte inače jako skupe, ove, a Italijane baš i znaš, sad, nisu oni baš da žive ko bogovi, njima je to ozbiljna cifra za te prve dane, ali opet, kažem... Da, centralni teren. Ali vidi, juče je bilo sunce ceo dan. Da. Juče ceo dan bilo sunce, od jutra do mraka nije pala i videlo se da će biti jako dan lepo vreme, nedelje. Ko zna šta je. Da. Znaš, ali vidiš, Pietrangeli, u redu, mada pazi, ti kad kupiš kartu za Rim, Grand Pass, ti možeš na Pietrangeli dok ima mesta. Tako. I onda je tu krcato... I da se nakačeš gore, ono da. I onda je tu krcato... Da, pa na one travnjake. Mm. Tako da je tu vas da krcato. Da. Znaš, i bila je dobra atmosfera Fognini i Rune kada su igrali, meni to krivo što se nije zakuvalo, jao, i kako sam čekao da se zakuva. Evo, liko je falo, znači nije se baš na knap, baš na knap. Da. Ali dobro, i to je bio onako fin meč. Šteta što je završen, mislim, toliko lagano za Rune. Ne govorim sad da li je pobedio Rune, Fognini, nije važno, ali malo još tu da je bilo dranice. Znači, 5-1 za Rune, ovdje stiže na 5-4. Na 5-4, nešto 30, na Runov servis. E, tu je bilo, tu je povuci, potegni, ja. Ali Balkanci, balkanska pravila, tako smo nazvali današnju epizodu. Evo, Borna sutra igra, preko sutra zapravo, protiv Marožana, tako ništa, je. Ništa, ja neću komentarisati Ćorća. Što? Pa zašto sam ga komentarisao 4 sata pre neki dan i ostaš suzdržan, je. Ali vidi, ali dobro ispao, pa su meč lopta u drugom setu, onda si ostao još čuko vremena u kabini, minimum, ali... I kiša prekinula i vratili se na početku drugog seta i gulili još 3 sata, znači haos je. Ali za tvoju utehu, na terenu pored su Evans i pozitivno... Igrali još 15 minuta duže, Karbalje s Bajanom. I dobio je Borna danas Karbalje sa Bajanom. Jeste. Tako da, čini da je to sada idealan trenutak za Borno da igre protiv ovog Mađara. Pa sigurno da mu je bolje protiv njega nego Alcaraza. Alcaraz ga je dobio prošle nedelje, jel? Da, ali bilo je, mislim... Bilo je borbe, da, naravno, ali sigurno da mu je lakše protiv Mađara. Pa dobro, Marošan će sada da bude ispražnjen, znaš, pitanje koliko će moći da odigra ovakav tenis kao danas, znaš. Biće ono čuveno kao izgoreo je, mentalno je ispražnjen. A Borna, znaš, ono, lagano dijagonalica, 32 udarca reli, znaš. Vidit ćeš, 100%. Dobit će ga 100%. Igrat će opet dosta dropova, ja mislim. Borna stoji malo dalje, ali nije probaće ovi sa dropshotovima. E, ajde, pričao je Viško malo prenačio tu temu. Ti si rekao da je taktički Marošan zapravo jako dobro skautirao i odigrao meč protiv Alcaraza. Ne, to sam ja rekao. On je rekao da je... Ne, rekao sam da si ti rekao, a da je... Sad sam htio samo malo dublje da uđem u tu taktičku postavku priče, zašto je to tako? Pa jedna stvar mi je zapala za oko. Nisam gledao ceo meč, pogledao sam... neke delove samo, čini mi se da je na returnu Alcaraz dosta stajao pozadi, pogotovo na drugi servis. Mislim, okej, ako mu je to taktika, ali kad vidi da ne ide, čudi me da nije malo promenio poziciju na returnu. Da, vidiš, to je jako interesantno. Mislim, prvo to je Alcarazova, prosto, to je njegova igra, to je njegova pozicija, isto kao što radi Nadal isto nikada nije menjao poziciju na returnu, ali čudi, da zaista kada vidi koliko je ovo pljuca i koliko treba da priđe, da eto nije toliko koliko stoji. Bar da probaš, jer pazi, nije mu mogao ništa maltene na ovaj... Tako je, da. Pogotovo što mi se čini da Alcaraz ima tu sposobnost da se prilagodi kad mu ne ide jedna igra da proba s nečim drugim. Da. Tako da me to malo začudilo. Opet kažem, nisam gledao ceo meč, ali ovo što sam video, to mi je zapalo za oko. Da. A Marošan nema neki drugi servis jak da bi stajao tako, toliko daleko. Da. Dobro, šta ćemo sa Džerom koji odigrao 4 seta i ušao u četvrto kolo, ušao s minu finala, Laslo, toliko mi je drago. Vidi, ti si rekao ono što moraš da kažeš, kada mu je predao Garin, šteta što se tako završilo, sa tim što... A u kabini ona. to sam te da čujem. Znaš, kad pogodiš nec pa pređe lopta, ti kao, sorry. Ali nisi samo ti, pazi, i Laci isto tako drago da se ne lažemo. Jer pazi, Garin se nije povredio sad da ti zaista bude kao jao, nije kao ono Zverev protiv Nadala, da ti zaista bude muka, nego prosto znaš da će Garin biti okej, da će igrati već Roland Garros. Olakšao si mi posao, brate, hvala ti, da se ne mučim više, ja sada lepo odmoran, idem u naredno kolo, tako da je to skroz okej. I da zasluži Đere, da tako da. Jeste, vratilo mu se malo, sećam se
prvo kolo mu je predao Lestien. Gledao sam njegov prošli meč protiv Lestiena, ne znam jeste ispratili. Oakland. Ne ispratio, nego on je radio. Svi meče koji su radili preko 3 sata, on je radio. I servirao je Laci. Svaka baki nije tu. onda je meni to zapalo, da. Laci servirao za meč, taj jeste. Meč. Ovo je jeste. Bio povređen, nije mogao da servira, gotovo. I to u drugom setu je servirao Laci. To je bilo polufinale. Da, nešto daleko polufinale. Da, polufinale. Dan pre toga je Laci dobio nekoga... Ruda. Nije tako je, jest. Tako je, Ruda je dobio pre toga, snimi ga sad. Da. Da. A rekao si da znam sve rezultate, a moram da pravim. Pa, sam se pokaži. tako da mu se vratilo, drago mi je zbog njega. I stavili smo Donu u ovu našu sličicu. Dona koji treba da igra protiv Vige, čekaj samo da proverim, ali mislim da se... Ne. Deluje da je to za to, dakle, da je to, da se večeras više neće igrati tenis. Tenisa, ne. Tako da će morati da uglave sada sutra taj meč, tako da će da se promeni malo ovaj raspored, ali... Miki, koliko pratiš ženski tenis, jel... Iskreno ili? Da, okej, okay, ne moraš ništa ne moraš da govoriš u redu. Pa, ispratim neke rezultate, pogotovo naših devojaka ili iz komšiluka. Ali ne volim da gledam. Ne volim da gledam. A digresija, jel bi radio nekada na VTA turu? Pa ako bi morao, bi. Ako ali, ne bi imao drugu opciju, misliš? Tako je, da. Volao sam gledam Barti, ima par igračica koje sam voleo, ali to uglavnom nema ih mnogo. Dosadno mi je. Da bi trenirao i Iguš, recimo. Da bi ti ona bila izazovana? Bi. Da. Opet je najbolja i... S njom, mislim, ima par igračica s kojima bih voleo da radim, ali generalno nemam neku želju na VTA da... Da. Ne, mislim, prosto pošto igra toliko sad igra dominantno, jest, do duše, da. Onda dođe do finala i onda, znaš, čini mi se da igra ima tu, zapravo da nema tu osobinu velikih sportista, najvećih sportista, da su najbolji na najvažnijim mečevima, u najvažnijim trenucima. Iga razbije one koje su slabije, a onda kada dođe neko koji je tu egal, onda ne igra. Radio sam taj meč sa Sabalenkom u Madridu, i mada i pričali smo, analizirali, čini mi se da ima taj moment Iga da sad očekuje da će ona sa druge strane mreže da položi oružje. I kao, okej, bit će dovoljno, međutim Sabalenka je odigrala taj meč na ekstremno visokom nivou. Rybakina je dobila, čini mi se, dva puta ove godine, ako ne grešim. Tako da svako ko ostane konstantan na ta njena vraćanja, na njene ugliće, na njenu promjenu ritma, jednostavno u dužem vremenskom intervalu ima i tekako šansu. Međutim, to je toliko teško raditi da je to, znaš, jezivo teško i treba pucati te forehende. Eto, konkretno primjer Sabalenke ili Rybakine. Da, znaš, ne možeš, ti možeš sat vremena, znaš i sam, da držiš neki nivo tenisa. Posle sat vremena već mora malo onako da probaš da se snalaziš, pa dok ne probiješ krizu, dok, znaš, ne prođe blokada, pa onda ponovo da kao malo kreneš. Ti jednostavno, ko izdrži malo duže u tom, ne znam, uglavnom sredinom drugog seta kreće neka krizica, znaš, ako si imao prvi dobar, pa momentum, pa prebacio ovamo namo, I onda je bitno da zadržiš svoje servis gemove dok se ponovo ne osjetiš jak, da ne odeš tu rezultatski u minus. E onda kada tu prezupčiš, onda može drugačije da se igra. A jeste, pogotovo kod žena koje teže uzimaju svoje servise, zato je dosta rezultata 6-1, 3-6, 6-2 recimo. Jer je to taj pad koji se desi u drugom setu i onda se u trećem ponovo vrate na svoju igru. Pa da, s tim da kod, ne znam, Noleta taj pad traje... Eto, 10-12 poena kao kod Dimitrova, ali Dimitrov je odigrao nestvarno, a kod Chile traje 20 minuta. Znaš, nikako da se... Pa realno. I okej, Nole to brže iskontroliše, naravno, njemu traje, ajde, mimo ovoga sa Dimitrovim traje 3,5 poena. Zašto je najbolji. Pa, da. Nego sam drugu stvar sad htio da pitam. Evo sada Rim, pričali smo o kiši, okej, vratit ćemo se naravno na mečeve. Agonija je kada... Moraš da čekaš da izađeš na teren, pa je fall on by, pa se ovi vraćaju, pa prekidaju, pa ti izađeš, pa se zagreš, pa se vratiš u slučajnicu, pa si cijel dan u player's lounge-u. Šta radiš u tom player's lounge-u? Nema ništa gore od toga. Pa na razne načine oni ubijaju vreme. Mi smo dosta igrali karte međusobno, šah... U kintu? Ne. Ali smo imali oklade.
neko blamiranje po lounge-u, stajanje u ćošku, trčanje po lounge-u između tenisera, služenje ručak, večere. Moram imali motivacija da bude. Tako da. Je, tako je. Uglavnom sam pobeđivao. ali sam volao da ih provociram dosta. A šta ste igrali? Uno. A ona? Uno, da. Klasik. Da. Tako da ima igrača čitaju knjigu na telefonu, na razne načine oni ubijaju vreme, ali naporno je. Ali vidi sad, kažeš naporno je. Kažeš nema ništa gore od toga. Zar nije to jedan deo, u stvari, jako bitan deo tenisa, koji je deo same igre? Kako ćeš reagovati u tim trenucima ili kako ćeš reagovati kada moraš da prespavaš, a sutradan treba da odigraš samo jedan game? To je sve deo celog tog filma i deo cele priče što tenis čini potpuno specifičnim sportom. Evo, dobar ovaj šlagvort za Hamada, koji je svoj challenger u Austriji, protiv Mišolića, nekoliko puta je prekidano finale i posljednji put je prekidano u trećem setu na 5-4 za Hamada servira Mišolić. Nema boljeg trenutka za Hamada da se desi prekid. Hamad je servirao, ja mislim, ne? Mislim da je Mišolić servirao na 5-4, da je Hamad napravio break. Ajde, sad ću da proverim. Ajde, ne, Hamad je servirao za meč. Jel' tako? Na 5-4, ali bilo je ništa 15, tad su prekinuli. Sad si mi ubio celu priču. ja mislim ovo. Gde si za ovoga koji zna sve, ja smo rekli? Gde si naš ovdje vaspitanog? Sađenje, ajde. Gde, kako to proveraš, to ni ne znam. Sad ću da ti vidiš, ti imaš te aplikacije koje plaćaš, a ja ne plaćam i opet ću da, samo što mi je lakše na telefonu, brate, da se sad ovde snađem ovako. Hamad je odservirao je za meč, to znam, i spašavao je 3-4 break lopti taj game. Jeste. Evo, našao sam odmah. Dakle, treći set, upravo si. Servirao je se, dakle, na 5-4 je i na Hamadov servis. I čekaj, šta ti sad moraš da uradiš što si izgubio? Da. Pa ne, kao što sam rekao, dakle, Hamad je servirao na 5-4 kad je prekinuo meč. Imamo kolegu našeg... Lati večeru. Imamo kolegu našeg koji bi sad tako rekao i to je... I što sad da mu kažeš? Ne, pa kao rekao sam to. To sam rekao, kao to je... Naš... Dobro, ovdje imamo kamere. Da, ajde. Ali jeste, negdje sam čak pročitao da su htjeli da otkažu meč na kraju koliko je kiše palo i da sreća da su završili. Da, u svakom slučaju složili smo se da je to deo tenisa koji je jako bitan i koji zapravo tu psihičku snagu i tekako onako stavlja, pojačava zapravo značaj te psihološke stabilnosti kako će reagovati. Neko će da poludi, a neko će da iskulira i da pronađe snagu da nastaviš bolje meče. Jeste, da. Na ovim velikim turnirima je malo lakše jer imaju prekrivače za teren. Čim krene kiša, oni pokriju terene i čim stane, igra se za 15-20 minuta. Na ovim manjim turnirima je... Mora se čekati da se osuše teren. Još je bolje kad imaju krov, to je najbolje. Da. Realno. Ma, tu se menjaju uslovi, znaš, to je onda dvorana, to je potpuno drugačiji let lopte, drugačije sve ono. Španjuš rekete na brzaka, 5-6 komada da imaš kod sebe. Kako tenziju žica određuješ u tim uslovima, na primjer? Pa, mislim da je sve to individualno. Znam da Mate nije mnogo obraćao pažnje na to, on je uvek imao jednu tenziju, čak i na nadmorskoj visini nije mnogo razmišljao o tome. Eventualno za pola kile, ali jako redko. To je zato što je Koletu trebalo da da rekete. 100%. Ja bih rekao da je Kolo uništio karijeru Mate Pavića i Nikola. To je krećo kad je Kolo dobio reketor, imao sve se raspalo. Sve otišlo, dođevala. Osim finala Wimbledona, ne vezi finala Torina, ali ajde kao. Malo je to za jedan reket. Znači, našli smo ko je bio Jinx, jer... Naravno. Gde je najbolji player's lounge, sad kad smo krenuli o tim stvarima da pričamo? Znaš, daj neke zakulisne informacije, znaš, gde je najbolja klopa? Klopa gde ima, je... Gde ima najbolje piće? Meni bila u Madridu i Beču. Drugih igrača sam čuo za Šangaj da je bila nemoguća, ali ja nisam bio zbog korone. Tako da, što se mene tiče, bio je, Beč mi je najbolji, možda jedeš koliko hoćeš, kad hoćeš, praviti na licu mesta, stvarno imaju... Jeo sam palačinki. Ali vrhunski. Či fan palačinki. Da, i stejkove dobri. To mi je ostalo u sećanju. A najbolje zezanje?
Mislim, morate malo i da onako, ne razmišljate samo o tenisu. Pa ne znam, iskreno mi je u Torinu bilo, na Mastersu bilo najbolje, jer svako ima svoju slačionicu ili ples lounge i sam si možeš da organizuješ kako tebi želiš i kako ti želiš. Tako da mi je, nije mi ostalo nešto u sećanju, neke drugi lounge. Koje najveseliji? Manje više sve to isti princip. Koje najveseliji od igrača tamo, od ovih stranih? Ko je pristupačan, sa kim možeš onako malo da... Monfis i Fonji isto su dosta onako, uvek su raspoloženi, spremni da se zezaju, oni su mi ostali. A to je ono što smo pričali, on se potpuno transformiše kad je na terenu. Da, Sotona na terenu. Jest, druga osoba. Fonjini, naravno, Fonjini. Skroz druga osoba. Da. Sad sam ga, baš sam ga hejtovao malo sad kad igram protiv Kecmanovića. Ok, naravno, navijao sam za Mišu. I sa druge strane, Fonjini je od sebe napravio žrtvu u tom meču. A jedina greška sudije je bila na štetu Kecmanovića. I malo me nerviralo što je Miša to onako dozvolio da to se prođe, što se nije malo pobunio, što nije malo onako stao, iskoračio, inače... Pa da, i Miša bi dosta ravan u tom meču. Potpuno. To je. Nisam gledao to, ali sam video grešku protiv Mare, kada je Mare igrao prvo kolo s Fonjinjem od sudije Lajanija. Ste videli? A, da. Tako je. Čudna greška od... Da, dobro, Mohamed ume i tekako da pogreši, ali igrači vole što iskorači... On prizna. Prizna i pokušava da bude... Igrači ne vole alibi sudije, ne vole one koji samo ćute i ne reaguju, tako? Dakle, tu si daju, radi nešto, reci nešto. Da, mada sam čuo da hokaj na šljaci ume da promaši. Zbog odskoka, zbog šljake, da nije baš precizan. Da. Sam čuo. Nekoliko puta je bilo već sad u Rimu da sudija pokaže pogrešan trag ili prosto nije dobro video, ali hokaj nam posle pokaže sasvim drugu situaciju. Kao što je bilo u meču Fonjini Kecmanović, na primjer. Dakle, tehnologija... Nikad. Out. Nikad. Jesi čuo? Ja 25. Da će da sklone Limijaša. Ne znam, meni to bez veze mi je. Totalno mi je bez veze. U redu, jesu tu greške, ali ko radi taj greši, to je specifično za ovaj sport i to ne treba menjati. Nemoj to njemu, on je na strani igrača 100%, tako, ti si za to. Pa ja sam pre za kamere. A zašto? Zato što može da ti greška, jedna greška, ti izgubiš meč. Ja znam zašto. Zato što smo mi tu, u službi zabave, a od njima, a njima zavisi... Da si posao toga, evo. Da, pravo si je. To je to. Ali nas je više, znaš. Zato... I nećemo pobediti. Naravno, pa kao i uvijek. Pa da. Uvijek nas teroriš ovo neka manjina, znaš, ono. Uvijek bude ista priča. Pa da. Imaju moć i onda oni to tako odluče. I kao to je okej. Bre, Miki. Pa šta, pa bi ti volao da sad umjesto tebe tamo na klupi sedi neki softver, on ovako klikne dugme i kaže, e sad imao si statistiku ovako i onako, gađaj mu slajs napolje u džus stranu ili ne znam nija šta. Jel bi volao? Pa ne bi. Pa ne bi, pa. A bilo je toga na ovom ATP kupu, ali to niko nije koristio. Bukvalno od ovih igrača i samih trenera ima tu statistiku, ali to niko nije gledao. Znam da je bilo na ovom Next Gen. I tamo je bilo tako. Tamo znam da je, a ATP kup Next Gen. Ima i tablete, ali dobro, to je sad neki hibridi koji, okej, mogu da budu korisni, ali kao alata, ne kao primarna stvar. Mada to je sad opet samo naše mišljenje, nema veze, to je onako. Čisto pričamo radi priče. Nije bitno toliko. Koliko ti smeta putovanje, koliko igračima smeta putovanje, koliko je to organizacijono zahtevno, komplikovano, da li je onako mnogima već preko glave? Pa isto, mislim da je individualna stvar, ima igrača koji vole da putuju svake nedelje, vole avione, putovao sam i radio sam par meseci sa Basilašvilijem, dečko koji voli da leti, voli da putuje. A opet znam igrače kojima je preko glave. Nije lako menjati svake nedelje i državu, i hotele, i terene, klubove, hranu, ali to je posao. Pa da, sastavni deo priče, nema šta. Miodrag Bata Babović, Bato, hvala. Bata zna o čemu smo pričali. Daniel Evans kaže, ulica Akacije, broj 29. A Ljubo Milutinović kaže, ulaznice za Rim su puno skuplje od Madrida, na španjolskoj TV su uspoređivali da je jučerašnje treće kolo bilo skupo ko polufinale Madrida. Dobro, da, stoji, definitivno, znamo da su tamo jako skupe karte, ali opet
Samo smo napravili tu paralelu zapravo kako su Novakovi mečevi bili vrlo malo posećeni, a današnji Alcarazov meč je bio ovako. Dakle, to je nešto što mislim da nije stvar u Novaku, nego da se pravi taj hajp oko malo Carlosa koji je zaista i marketinški, ali ne nezasluženo. Znači, ne, daleko je... toga da je nezasluženo, a ne znam ni koliko to njemu prija, jer on mi se čini da je onako skroman momak i vrlo lepo vaspitano dete. E sad, koliko će se on u svemu tome snaći, nemam pojma. Pa mislim, za sad se snalazi dobro, ali kad god sam ga viđao po kompleksima i klubovima, uvek je oko njega bio tim i nije se mnogo družio sa drugim igračima. Uvek je sa svojim timom, što ne kažem da je loše, sigurno da je profesionalan i da... Drže ga onako. Tako je. Da ga malo pa jeste od malo da ga... zvonom, tako, da. Delo je malo introvertno ovako, ali i sam, znaš, pričali smo sa njim, jako je fin, jako je lepo vaspitan, lepa energija i još uvek engleski nije se vladao baš najbolje i dalje je ovdje to malo... Jeste, da. Iskreno, ja volim njega i da gledam i sviđa mi se i ponašanje. Tako. Mislim da je dobar primer za mlađi igrači. Pošto danas imamo Mikija kao gosta, nećemo moći da pročitamo sva pitanja, naravno, ima ih inače jako mnogo, tako da ćemo sad malo da miksujemo, znaš, ali ja ću sad da prelazim tvoju ulogu. Ajde. I da malo čitam pitanja, a naravno kombinujemo sa Mikijem. Malo Miki, garba, naravno, da, ajde, evo, čepaj. Evo, Petar Jovanović kaže, veliki pozdravljanci, što mislite o Kalinu i Venovskom, a ti znaš Kalina, je li tako? Kalina, video sam ga na Wimbledonu kad sam bio, on je igrao juniorski Wimbledon pre dve godine. Nisam ga mnogo gledao, tu sam ga samo upoznao, ali vidim da je igrao finale prošle nedelje na Futuresu u Kuršumliji. To je čak 25.000. Dobar rezultat i mislim da će se probiti uskoro. Da, on je najbolji makedonski igrač trenutno. Andrej Janićević, pozdrav ljudi. Njemu se ne sviđa što se Mastersi ovako razvodnjili, predugo traju. Ni meni. Mislim da su to više uradili turniri zbog karata, TV prava i toga, ali da se igrači isto ne slažu sa time. No, predugo traju, ovi koji izgube u prvom kolu nemaju šta da rade do sledećeg turnira. Ali sad imaju ti ozbiljni ovi challengeri. Imaju, ali dobrim igračima ne znače, mislim, znači zbog mečeva, ali za poene ne mogu mnogo poena da zarade. I preduga pauza se... Ali zar ne znači igračima, dobro, upravo si, ti izgubi odmah, ali... A opet, izvini, ovi slabi igrači onda ne mogu da upadnu na te challengere, jer se prijave jaki igrači, ako razumeš. I onda ovi koji su u stoti ne mogu da upadnu. Tako da su tu zapravo samo profitirali ovi slabiji koji su upali u taj žrebo 96. Na Masters. To je. Da, to jeste dobra stvar, ali opet... A ovim boljim odgovara zato što imaju dan odmora, što im dosta znači između svakog meča. Pa jest, znači, da. Mislim, ima i za i protiv, ali lično meni se ne sviđa. Mislim da i većina igrača. Meni je više negativnih nego pozitivnih. Znam kad odemo Indian Wells i Miami, koji izgubiš prvo kolo, slučajno, desi se. Mate i Mekta su igrali opet neki challenger, ali to bude jak challenger opet za poene i to. Izgubiš mesec dana da odigraš dva turnira. Da. Pita da li smo bili na protestu u petak, ja sam bio u kabini, ti si isto radio. Ja sam završio, pa sam otišao, tako je. Hoće da obećamo, Andrej, da ćemo da snimimo vlog bar tri gema nas dvojicu kako igramo. I više. Spremamo se, kaže, nemamo pojma kako igrate, samo znamo iz priče da je go suvi talent kome Roger nije ravan po talentu. Evo, neka Miki ispriča, neću ja da pričam ništa. Slažem se sa tim, jer ja Ivana poznajem od 7-8 godine kad sam došao na GMAX. Uvijek sam imao problem da igram s levorukim igračima i onda kad izgubim neki meč od levoruka igrača, stalno mi je tata pričao, daj s Ivanom nekim da ti servira slice napolje, da vežaš backhand return. Imao je odličan servis. Neće ti biti lako, Viško. I tako je otišao kuk. Znam je, brate, da mi neće biti lako i nije mi lako. Dakle, nemoj sad da te vadi iz svoje memorije priče neke naše. Kaže, da viš tu uglavnom trči po liniji i odapne po neki viner kad se slože sve planete u Sunčnom sistemu. Bravo. Ne samo u Sunču, brate, nego u svemiru. U galaksijama je. Evo, Gejucu, Uva, Bakuhacu, da. On je bio sad na turniru. I priča to kako su jako skupe karte.
I pita da li je normalno da ljudi bez karte za tenis za centralni teren ne puste na tribine da gledaju meč ako su tribine više od 80% prazne. Pa ne mogu da te puste kad nisi platio kartu za centralni teren. Ti si imao ground pass i, i onda kada bi išli tom logikom, onda niko sutrana ne bi kupovao kartu za centralni teren, nego bi računao, aha, kao pa neće biti, pa će me pustiti, je li tako? Tako da to definitivno ne bi moglo da se desi. Dobro, koje bi teniske sudije pobedile kad bi sigrao turnir, pita Ognjen Dmitrović. Miki, ali šta misliš, ko bi sudija bio najbolji? Pa ne znam, iskreno. Ko igrao tenis? Ne znam, da bi neko igrao. Znam da Kadri Nuni ne igra sigurno, dakle, njega ne mogu da zamislim sa reketom na terenu. Da. E, vidiš što je interesantno pitanje. Zamisli kako bi on da ispušta neki zvuk kod forehanda ili backhanda, kako bi to zvučalo. Jao. Gde, kako si to palo na pamet? Pa Kadir Nuni, brate. A, brate, bra. Pa da. Bela Kočap kaže, Alcaraz postaje malo odbojan sa stiskanjem pesnice i vikanje vamo snakog svakog poena. Vodiš proti Ramosa 5-1, stišćiš pesnicu za 15-0, pa kome ga stišćiš, majstore? Ali vidi, ne, to... Ne radi on to zato da bi, nije to taktička stvar, meni je to potpuno okej. Okay. On je takav, on je šampion, on tako reaguje zato što je njemu svaki poen bitan. Jeste, da ne razmišlja on u rezultatu u tim trenutcima. I ima situacija kad nekad pre, vamo, previše, 10 puta kaže u 5 sekundi. Ali možda sebe hrabri tako, sebe bodri. Jeste, da, ali ja sam pre za to nego da je ravna linija. Pa da. Kako si ti bio? Pa, više... Vamos. Više da, vamos. Da. Dobro. Petar Vojvodi sada ima sjajno pitanje, ali... Ajde da to kaže, pozdrav momci, koje se potencijalna zanimanja nudi ovaj prelep sport? Koje kvalifikacije su potrebne, kao i koliko ulaganja? Već ste nešto pričali o postu teniske sudije i tako dalje. Da, ajde Petre, ajde evo obećavam, evo vidi, sad ću da slikam s tvoje pitanje, pošto nam je Miki tu, mada bi Miki mogao da priča o tome, ali on je krenuo u trenersko. U kom smislu potencijalna zanimanja, taj deo? Hoćeš da se posvetimo pitanju sad? Pa ne, ajde, ovo stvarno zaslužuje razradu, pa ozbiljnije, znaš. Koje se potencijalna zanimanja nudi ovaj prelep sport? Pa ne znam... Znaš, to je sada bitno i kontekstualno kako zvuči. Petre, to ćemo da ostavimo... Jer gledaj, evo primjer iz Monte Arno Beč, ako se sećate tog igrača, on je sada direktor marketinga Rolexa. Tako da, on iz tenisa otišao u potpuno neku drugu biznis priču, ali opet vezao sa tenisom. Tako da ne znam, znaš, u tom smislu, da šta se može da radiš u tenisu ili još oko tenisa, znači, mnogo je široka tenisa. Pa, verovatno u tenisu, znaš, mislim, Arno Beč je postao ambasador Rolexa zato što je imao dobre konekcije i van, kapiram da je dobro, to nešto. Pa, dobro, posle svoje igračke karijere i tako dalje. Tenisera je postanu predsjednici turnira, Haas je Miami, Indian Wells, da. Feliciano u Madridu. Tako je, da. Onda ima dosta... Na ATP-u ima supervizor i oni nisu... Čak neki su igrali, ne na tom nivou. Supervizor, ATP supervizor i direktori turnira, da to smo već rekli. U medijima, ima ih mnogo u medijima. Menadžeri, tako je. Ljubičić je sad malte neuspešniji kao poslani čovjek nego kao tenisa što je bio kao agent. Da. A sad Mario Ančić isto, ali dobro, to je Mario sad potpuno priča, nevezano za tenis. Tako. Ajde, pričat ćemo o ovome dalje, ovo je baš dobra tema. Evo Bela Kočap, s obzirom da su teniseri jako malo vremena kući, zanima me što oni nose od stvari sa sobom koje koriste van terena. Sve. Da, mislim na odijela, odjeću, cipele i tako dalje. Opet ću reći, individualno ima ovi koji više vole da izađu uveče na večeru da popiju piće, nose i odela i cipele, a ima i ovi koji su uglavnom hoteli i tereni, mislim da ne nose te svečane stvari i za izlazak. Ima oni što nose samo Sony. Da, ima. To da. Nik. Ba reci Nik, samo Sony. Medvede. Da, on je za igrice baš ono...
Ko je ta igrica što je kao proslavljao US Open kad FIFA, je odio? FIFA, ja mislim, ne? Ne, neko drugo, neka igrica ne bila kad je ono, znaš kao. Pa, da. A, kad je pao, ko je posle pobjede protiv Nadala, da. Novaka, ne znam. Novaka, ne znam, Open, neka igrica bila. Bila je posle objašnjenja, ali ja ne pratim te stvari, tako da nisam ukačio koja igrica, ali imitiruje to uvijek kao padneš mrtav. Aleksandra, pozdrav više govor, sve jedno pitanje. Gledate li Survivor Srbija, ako gledate za koga navijate? Ne gledam. Ne gledam. Da. Iako je to definitivno, iako bi ovaj, ukinuo i ovo uz ovo, mislim, znaš ono, koja je to razlika. Ali ajde, nećemo danas o tim. Ovaj, nemoj, pusti. Dobro da došao Miki. Dobro da je došao Miki, da će mi ti ja vjerovatno već otišli ono negde. Hvala ti puno što si došao. Jao, čovječe. Evo, tenis vloger priča, ovaj, evo kaže, 90 evra su prvi dani. U Rimu, cena. Da. Ja sam prošle godine gledao, sad ću ti kažem, Miša je igrao na centralnom terenu, ne mogu setim protiv koga, 135 evra je bila pojedinačna utakmica za pojedinačna ulaznica za centralni teren, a ne mogu setim protiv koga je Miša igrao prošle godine. Da. Sad ću problem da naći. A, dobro. Evo, Bela Kočev, danas imam odlična pitanja, kaže, Fićo Klinović obožavam, ali me zanima šta rade ti treneri koje angažuje sa njim. Svi znaju da vam fizika loša strana, pa radi sa njim onda svaki dan kondiciju. Sa druge strane, ne mogu da vjerujem da profesionalac sa 30 plus godina ne želi da radi na sebi, iako zna šta mu je mana. Gledao sam par prijateljnih mečeva, kretanje mu je stvarno na nivou amatera, kao da on ima metalni kuk, a ne mari. Pa, ne znam, ja koliko znam Filipa, on kad uđe u mod treninga, nije da ne trenira. On je stvarno grize i kad je na terenu, vidi, pitanje, zanima šta rade ti treneri koji angažuju. Znači, smatra da je problem u treneru, mada to je zapravo, tu nema krivca, ali tako? Tako je, radiš, to je da tim više. Da, da, da. Pa ne znam, zadnjih par meseci iskreno i ne znam kom je kondicioni trener, ali... pa ne, dobro da, kondicioni, njemu tenis, tenis uvijek, naš rukica, sve što mu treba. Jeste, da. Da. Dobro, mislim, ali vi kao treneri, naravno, svi misle nekako kao stvar je u treneru, a kako je treneru koji pred sobom ima igrača koji ima veću ili manju radnu etiku, volju i tako dalje. Dakle, na vama je da pokušate da izvučete ono najbolje iz njega, a to je obično jako težak posao. Jeste, da. Pa po meni je tu uloga trenera da nađe žicu kako da ga motiviše i da trenira i da svaki dan s istom motivacijom dolazi na trening. Nije lako, pogotovo tim starijim igračima koji su već dugo na turu, svake godine sve isto, nije lako da ih motivišeš, ali jednostavno to je posao. Možda si psiholog, je tako? Pa, da. Možda budiš sve, da učiš forehand. Jeste, pa da, moraš da mu nađeš šta mu prija, šta ne voli, šta voli, svakom drugačije odgovara. A kaži mi, ti sa svojim iskustvom, ti, da kucam u drvo, tek si maltene zakoračio u trenerske vode, si živi zdrav, imaju ti IHH još da prođeš sa igračima. Kakav ti odnos preferiraš sa igračem? Dakle, da li je to drugarski odnos, da li mora trener da ima autoritet nad igračem? Kako to ti vidiš? Tenis je specifičan što se toga tiče. Jeste, da. Pa iskreno, ja i dok sam igrao, više sam voleo da imam s trenerom prijateljski odnos. I tako se trudim da imam i sada kao trener. S tim što sa mlađim igračima nije lako, jer onda se gubi autoritet nad njima. Ako postaneš preblizak sa njima, onda malo izgubiš autoritet, jer oni još nisu svesni šta treba da se radi i ne mogu sami sebe da iskontrolišu. Tako da više sam za prijateljski odnos, ali sa mlađim igračima se trudim da i dalje bude prijateljski, ali da bude malo oštriji. Da se vratim, znaš sam nije Kecmanović izgubio od Švarcmana prvo kolo, a Fić igrao sa Sinerom. Za to treće kolo je 135 evra bila karta. E sad, da li zbog Sinera, ne znam, ali to je bila cena prošle 135. godine. 135, tako je. To je stvarno, znaš, bezobrazno. Bukvalno. Eto. Dobro. Dobro, Marko Pantelić, Marko, ajde, da te ne čitam pitanje, i ovako komuniciramo i privatno, ali mislim da sam sad uradio kako treba, nije bitno šta i kako. Lepi Cane, ako baš nemate ništa pametno da radite, Novak meč počinje od 19 časova, petak, velika epsa za viška, razumeli smo se, veliki pozdrav, hvala ti Cane.
Marko Mladenović. Za ljudi, odakle početi, kakvu poruku poslati, posluku porati. Da li mislite da bi sportista, da biti sportista u našoj zemlji znači da ne smete imati stav o bilo kakvim društveno-političkim previrenjima, ukoliko se kosi sa ljudima koji su na vlasti, najnoviji primjer je Branko Lazić. Ajde, to recimo. Pa mislim, ajde, ovi... Pa da li si sportista ili bilo ko drugi ko je javni ili polujavni ličnost, to apsolutno nema veze, generalno ideš tamo gde je mainstream, to se forsira, to tako mora da bude, bez obzira što ukazuješ na neke stvarno sumanutosti, nije važno, moraš da klimaš glavom i to je to. Pa dobro, vidio ovo sa Blazićem je stvarno, znaš, no, to i dalje kao šta je istina, ispratio se vjerojatno. Nisam ispratio. Pa mislim, izbacio je story gde je iskritikovao vlast i odjednom on profil ugašen, znaš, tako da sad ovi, sad tu ima neke razne priče šta i kako, ali ajde, nekako nisam u fazonu da se, da se raspaljujem, ajde da, ne vredi. Da, ajmo mi ovako neke lepe stvari. Bolje spo sport. Tako, Mihajl, si umoran? Nisam. Nisi. Dobre. To mi reci, pošto ostajemo do ponoći ovde, ne znam da znaš. Evo, pitanje za Mike, Miko Mamić. Zbri se od kuće, od klinaca, tako, na sad, evo, sad tu zaspali. Kupanja, opa. kaže Mirko, kako se zove španjolski tenisač koji je osvojio Kanada Masters Montreal 2022. godine? Nemoj da kažeš. Što? Po navlaka, klasično. Pablo? A. Pablo. Pablo. Dobre. Pablo. E, vidiš, Pablo. Gleda nas, zna, odlično. Prošao si test. Pete Mitchell, pozdrav momci, ako možete da budete malo mitbusteri, pa da nam kažete nešto o mitu da profi igrači ne smiju da se penzionišu dok im ne isteknu važeći ugovori sa sponzorima, osim ako je u pitanju povrede. Dežurni teoretičari i zavera su forsirali tu priču dok je Federer bio poznat godinama svoje karijere. Gracije. A iskreno, to sam čuo, ali nisam imao prilike da se upoznam sa tim, da li je to istina ili ne. Verujem da imaju neke stavke koje moraju da ispoštuju, ali ne znam, nema mnogo igrača koji imaju takve ugovore, možda samo par najboljih vanserijskih, ostali mislim da nemaju to u ugovorima, da. Moje mišljenje. Nemam iskustva s tim ugovorima, tako. E, kako se, naravno ne želim da, sad mi je palo na pamet, ne želim da indiskretno pitamo o količinama novca i platama. Ne, htio sam da kažem, kakvi sve modaliteti postoje u dogovoru saradnje trenera i igrača? Da li je to deo prize money, da li je to neki fiksni fee? Da li je neka kombinacija, naravno opet kako se ko dogovori, ali... Tako je, da, ima koliko više, tu varijanti postoje? Više opcija, dnevnica, znači koliko si dana na putu, toliko zaradiš, fiksno na mesečnom nivou, ima fiksno na godišnjem nivou, ima manje fiksno, više procenat od prize money-a, od lupam drugog kola, trećeg kola, Grand Slam drugo kolo, Masters i treće kolo, individualno, ali ima više, više opcija. Ja sam iskreno novu u tom naturu, tom životu, ali to je ono što sam ja čuo. To, pa dobro, da. Da. Mislim, više opcija. Dnevno, mesečno fiksno, godišnje fiksno i sa bonusima ili procenat od prize money. Dobro. Nikola Tripković, nemojte se ljutiti, sad neću čitam cela pitanja da bi što više prošli. Nikola pominje Hamada i kaže da čeka da ga vidi na Roland Garrosu. Hamad bi trebalo da igra kvale za Roland Garros. Tako je, kvale, to mu je prvi Grand Slam. Odličan rezultat prošle nedelje, odnosno ove nedelje. Odnosno juče. Tako je. Osvojen challenger, treći. Ovo mu je najveći challenger što je osvojio, dobio tima. Mislim da ide... Ide polako, kako treba. Tako je, igra i ove nedelje igra challenger u Bordeaux, ja mislim. Tamo su Vavrinka i tim, recimo, sad u Bordeaux isto. Tako je, nisam ispratio žreb, ali sam video da će igrati. A čekaj, kvali su dva seta, ali tako ako ne grešim? Kvali su dva. Da, tako je, da. Sad je i Wimbledon je u dva seta, pa isto, da. I oni su jedini držali tri seta. Ali neko, ali su... da, nisam... pretrošle, ja mislim, godine je Wimbledon, da. Nešto relativno. Dubo su prebacili na dva. Isto, tako je. Popustili su. Kaže, vama šta drugo nego da nas i dalje srećete svako ponedeljka, svako drugo. Hvala Nikola. Aleksandar M. Mišljenje o kolegama sa Tennis Channela.
Kolika su njihova ulaganja s obzirom na ogroman broj ljudi koji šalju na turnire, kao i sama lokacija studija na otvorenom koje se nedavno divio i sam Novak Đoković? Brate, ogromna su ulaganja. Ali dakle, ogromno tržište koje pokrivaju pa, i to naravno, sve, naravno. Evo, nevjerovatne je, pare se tu vrte. Sad je bio Novak posle jučerašnje pobjede i odmah otišao kod ovog prakaša našeg ovih kolege. Oni sa kratkim pantalonama. Pa jeste, ali to je, kako bi ti rekao, to je ovaj... To je medijski Bentley, naš, pa, medijski da, Rolls Royce, da. Jednostavno Tennis Channel, ogromna su ulaganja, tako da su im otvorena podmiju. Imaju, BBC-a su jači tu. Imaju bukvalno sve moguće prava, kada su u pitanju ovi right holderska, broadcasterska i tako dalje, tako da nije im teško raditi, moram da priznam. Dobro, Velimir i Kalović, evo, pitanje, evo, za tebe, Kukov i Andy Murray. Da li su potpuno metalni ili u pitanju samo teflonska navlaka na postojeći zglob da se ublaži trenje i bol? Koliko ja znam, potpuno su metalni. Potpuno koliko metalni. Ja znam, da. Skroz, ne znam. Da, nisam upućen 100%, ali... Da. Kaže da jedan od braće Brian ima sličnu operaciju. Jeste, zato da. Su i prekinuli. Ovaj, i Tomić je imao, Bernard Tomić, pre par godina. Ovaj Draganja ide, on je igrao dugul, ne znam, rana i prestao, ali ima ih već par sve. Da. Evo, Rade kaže ovaj da je okej da budu turniri po 10 ili 12 dana i kaže da razlog jednostavno ne postoje više tri nadčoveka da iz turnira u turnir iz dan u dan igraju tenis na vrhunskom nivou. Organizatori su to shvatili i bacili po jedan dan odmora između mečeva i na Mastersima. Pa eto, u tom smislu, to je ono što smo pričali, definitivno. Ako hoćeš da guraš one najbolje i da ih zapravo da im olakšavaš, to je put da se to uradi, definitivno. To jeste. Pitanje je da li bi Alcaraz igrao Rim, da je posle osvojenog Madrida i treba da ide odmah da igra sutradan Rim. Tako je. Evo, Hiro pita da li vam se noćni prenosi i praznici plaćaju više kao dežurstvo u zdravstvu. Praznici, da, bude neki bonus, a noćni prenosi, stvarno? U principu... Ja ne znam. Mislim, prijavi se za novu godinu. Ne radim za praznik. Idi u Okland 1. januara pa ćeš da vidiš. Da. Jeste, ne, sve regulare, sve onako po PS-u, po zakonu i... Apsolutno, tu nema nikakvih problema. Čekaj, Vedran Anđelić, pozdrav legende, anegdota od pre neki dan. Gledam opušteno podcast Inkubator, to je ove kolege iz Hrvatske. Da. Gost legendarni košarkaš Gordan Giričak i u jednom trenutku dolaze pitanje gledalaca kada ono pitanje postaje ni manje ni više nego Koletova kamera smrti. Ma je li moguće? Pa divno. Što da vam kažem, doživio sam neki čudan deževi. Kao da se nešto u Matrixu poremetilo, vodite se malim čuđenjem pročitao njegov mik, ni ne sluteći kako se legenda iza njega krije. Šalo na stranu, drago mi da vidim da nas ima posvuda, a da ipak zadržavamo Nikove slaše kanale. Inače, Giričak je tenski rekreativac. Dobro, pita nas da li smo pasionirani oko satova koje nosite neki vaš dim sat o kom maštate. Kad sam dobio džene, evo moram se pohvalim, Bosov sat. Za rođendan, doduše tek mi za dve nedelje, ali eto, naletela je pa mi kupila. Naravno, klinac je odmah uzeo, ovi kod njega u sobi, tako sam ja se ušunio i uzeo ga za večeras. Najdraži lik iz Kengura. Jesi gledao film? Mislim, si, naravno, mislim, da. Koga odabrati, brate, od svega? Od svih. Pa meni je ipak ovaj, Glogovac. Joj, Glogovac je pobedio. Meni je ipak Glogovac, da. Da mi je rekao da nećeš kaži Gangula, brad. Smo rekli da nećeš, brad. Šta me bockaš? Mora sam, brad. Dobro, ti, ajde, ti. Kičić. Onaka, pa to je lepa, da. Dobro. Glogovac. Isto Glogovac. Da. To je neverovatno da je taj film ušao, mislim, okej, naravno, replike iz mnogih tih filmova su ušle u našu sagodnevicu, ali nekako Kendur čini mi se da prednjači zaista, toliko je postao kultni. Dobro. Rade, danima ne mogu da... Dobro, Rade, mislim, pričamo... Rade pomenuo tragediju. Prosto da ne krećemo odatle zato što nećemo moći da se smirimo zaista ponovo.
Mladen Krasmanović kaže, da li nam se čini da Laslo nikada nije izgledao koncentrisanije na terenu? Kaže, obično kad promaše neki otvoren udarac, posle toga slijedi ekstreman pad u igri, to sada nije slučaj. Kaže, misli da će dobiti Ruda, vodi 2-0 u head-to-head. Pa nisam primetio iskreno neku razliku. Da. Mislim, da, ima uspona i padova, izgleda dobro, trenutno izgleda dobro na terenu. I ima ga, 2-0 vodi protiv Ruda, dobio ga je ove godine, doduše na betonu. Da, i dobio ga je, znaš kada, dobio ga je u Riju. Tako je, ja tebe znaš kada. Oj, tako da mislim da ima dobru šansu. Sad misli kviz Miki i Ziki. Ajde napravimo podcast, Miki i Ziki. Miki i Ziki, tako bravo. Je. I njih dvojica odgovaraju na pitanja, bravo. Znači znaju sve. I jedni drugi znaju sve. Realno, brate. Dobro. Govedaričino zvonce, Bogdan Timotivić, EKV. Ajde. Ekipa, evo jedno pitanjce od Bogdana EKV-a, za slučaj da opet pročitate mail, a ja da kažem ko sam. Napravite ATP vladu, Nole je kao najbolji predstavnik vlade, a vi imenujete ministre, uslovi da bude 150, a ministarstva recimo za fair play, za servis i za razne druge elemente prisutne u tenisu. Koliko? 28 ministarstva na grbači ostalih igrača. Bukvalo. Ja, ne znam, ajde, o tome možemo eventualno da napravimo. Dobro je fora, dobro je fora. Spisak, ovo se već sledeći put važi. Kaže Joković Danilo, da li ste upućeni u teniski fantasy smash it? Smash it? Ne, nisam. Ja ti? Video sam, ali nisam, ne znam, video sam negde reklamu. Kaže, postoji budžet od kog se pravi tim za taj turnir i onda je poenta da što više tvojih igrača dogura do završnice turnira i sad tu objašnjava kako i šta. Kaže, mislim da bi bilo super zabavno da napravimo višem gol ligu i da se međusobno takmičimo. Evo, brate, odmah ćemo da stavimo, odmah slikamo i ovo i ovo. Dobro. Čekaj, doživi Tolje ponovo. Da, što da ne tako nešto. Leon Stanić, pozdrav studiju našim herojima koji ne nose plašteve, hvala za trud, svaka čast za humanizam i u temi linijskih sudaca na turu, ali mislim da mijenjate mišljenje da igrate polufinale Grand Slema, 4-4, petom udari, dobro, Leon, znači potpuno se na Mikijeve strani, okej, okay, slažem se. Kaže, da znate li možda što je sa Noletovim suplementima, planira ih uskoro izdati? Suplementi? Možda misli na ovo što Nole koristi. Water drop. Kako? Water drop. A to je voda? Možda to, da. Nevredno mislim na to. Šta je, sa onom osmozom, šta je to? Pa možda, da. Ne znam, ništa o tome. Da, ne znam, ja, water drop, pa mislim, to je nešto što, to nije suplement, to je prosto nešto što Nole, ono, kapira kao dobra stvar, što je sada bio u petak tikvi, ovaj, pre nego što je otišao u Rim, ovaj, ti prečišćivači ove vode, tako da ne znam da li, Leo, ne misliš na to. A ovo za suplemente zaista ne znam. I kaže, pozdrav svim onima koji igraju dva druga servisa. A, znači, dobro. Ajde, njih. Ja poznam sve one koji igraju 2-1. Dustin Brown. Kirgis. Pa i on. Mada može i Medvedev, može i Medvedev. Kaže Zlatan Hasanović, pozdrav Gari, ne znam da li ste primetili, ali čini mi se da zadnjih nekoliko godina, pored Novakove sjajne igre, primećujem da je jedna od njegovih najčešćih grešaka plasiranje lopte na mreži ili prilikom prilaska napred. Gotovo u 90% slučajeva on šalje loptu ili protivniku na reket ili kratko po dijagonali da protivnik može da stigne. Pa, ja mislim, Zlatane, da nije to, nego sada već Novaka ljudi znaju. Sad toliko već mogu da ga pročitaju i protivnici u tim situacijama. Mnogo ga lakše čitaju kada kreće na mrežu gde će biti ta lopta, tako da ne greši Novak. Nego... To je pitanje, kad Novak igra passing ili... Ne, kad Novak kreće na mrežu. Da. Pa nisam primetio to iskreno. Je ostalo protiv Rune kad igra u Parizu, da je on mnogo igrao passing po dijagonali, to mi je nešto ostalo u glavi, ali za ovo nisam. Da, a igrač kad inače kada kreće na mrežu, kad igra approach shot. Dobro. Koliko slučajeva se desi da promeni mišljenje, odnosno odluku, ako perifernim vidom primeti čoveka koji eventualno kreće ili ono što zakuca u ovoj glavi, to je to? Pa mislim da je više gde odluči da i to je to. To je to. Jer ako pogodi dobro, teško će ga ovaj pasirati, tako da mislim da je uglavnom da ne menja toliko često odluku. Da, znači ako si nekoga skenirao, ako ga znaš u dušu, prećeš pogoditi stranu gde će napasti. Možda na to Zlatan misli, dakle, prosto nauči si Novak kako napada i tu si, na toj lopti. Moguće, da. Da.
Dobro. Tenis Lovers se nastaže sa proširenjem ovih svega, dobro, od ovih turnira. Filipinho, Ivane, zašto je Podlogov Rimović godinama jedan od najgorih na svetu? Upravo je Filipinho odgovorio. Pita, ko ti bliže srcu, Partizan ili Crvena zvezda? Ja tu ne mogu da se opredelim. O, muk. Ne, ali ja tu stvarno ne mogu da se opredelim. Znaš, priču kad sam ja počinio da igram, jednostavno, ja sam igrao tenis u Zvezdi, meni su svi bili dedo i čak i upravi Partizana, sportskog društva i fudbalskog kluba. Ja ne mogu tu da, znaš, da kažem je to ili to je. Ja jednostavno volim oba kluba. Šta ti političar? Viš šta ti je demagog? Nema greške. A Tomi Haas ili Cicipas, ko je bolji? Tomi Haas. Dobro. I pazi, Viško, da li su Borna Ćorić i Dona Vekić u vezi? Brate, znači, tebi postavlja pita, a mene, pa šta sam ja ovde, neki ovaj, ono, žutač treba... Pazi, draga saveta. Draga saveta. S obzirom da su, da je Dona na skoro svakom meču podrška Borni, pa da li imaš saznanje da li tu ima nešto više od drugarstva? E, da ti kažem. Dobro, nemam pojma da su ono, tako vesu, nek su živi i zdravi. Kakve veze ima. Kaže Božidar Prgonjić, da li postoji šansa da Čačić ponovo zaigra sa Pavićem? Pa, mislim da ne. Oni su igrali, jednom samo su igrali i osvojili su ATP, ali to je bilo nešto neplanirano, koliko se sjećam. Ali mislim da ne. Pa dobro, mislim, Mati i Nikola, okej, okay, ne ide dobro, gube, ali to i dalje to, je tako pokušavaju da se vrate. Pa da, mislim da će sigurno pokušati da se vrate i da će, nadam se da će ostati, jer sigurno da imaju kvalitet i kao što sam rekao, 2-3 meča u dublu mogu da promene celu sezonu, a dolazi sezona uskoro trave gde oni igraju najbolje po meni. Ali prošle sezone su se oni sve do Rima mučili. Okay, Rim su probili Diznu i onda je sve krenulo mnogo bolje. Jeste samo Dubai. Dubai su izgubili finale sa 2-3 meč lopte, Beograd su izgubili finale, pa to, tu sam bio. Kako da ne zapamtim? Bio sam ja, ali nemam pojma. Evo, ja to mi se radi. I zato me nerviraš u stvari. Beograd su izgubili finale i onda su Rim su osvojili, Ženevu su osvojili, da. Roland Garros su nesrećno izgubili isto s meč loptama, ali dobro. Da, da. Ugi kontra, pozdrav gospodo draga, da li ste za privatizaciju Partizana i Crvene zvezde? Ovo je pitanje o kome bi moglo se priča jako dugo, Ugi kontra, naravno da, i to je jedini spas, ali brate, ko će da ti privatizuje klubove koji su u ovakvoj situaciji, pre svega dok se ne donese zakon o sportu. Zakon o sportu je problem, dok to ne završiš o tome. Doviđenje, prijatno, naravno. Mislim, oni su... Tako da, ajde, ja mislim da se to nikad neće desiti, ali za mnoge stvari sam mislio da se neće desiti, pa su se desile. Pa eto, nekako sam optimista i po tom pitanju jednom. I kaže, ajde više pravite te šolje, više go mesecima nema, želim da imam. Od nedelje. Stvarno? Eto, ekskluzivno, a da. A nije bilo mesecima, a? Nije. U majku mu. Nije pa bilo. Daj da čoveku damo. Evo, kaže, imam neki fetiš sa šoljama, a takva jedna bi mi pasovala za jutornju kafu jer pijem iz te large doze. Stvarno je large doza, to smo se trudili jer ja iste takve kafe volim da pijem i onda sam onako po sopstvenom nahođenju birao model i bić od nedelje. Znači, Miki, da ćemo veoma Miki ovaj donosi, ja? Absolutno. Ako doza od nedelje, ono nekad, nešto. Apsolutno. Samo ako mi kaže rezultat... gledaj sad. Ajde, ali to dok si bio klinac još. A nema šanse to. Jel da? Ne ide, a? Samo ovo što dok sam igrao. Onda ništa. Ne znaš, ne pratiš sebe, samo drugi, a? A moj rezultat? Pa ne, tvoj. Mislio sam da izvučem neki sa Challengera, kad su kupio lopte, ono. Recimo, kom kolo je Roko izgubio 2009. na primjer. Da, ne znam, godinu. Jedne godine izgubio finale. Je li to tako? Roko Karanošić? Da. Izgubio finale, ali to znam zato što sam ga zagrevao. Pa izgubio. Ima šolje, nosi šolje, ajde. Znači, izmalerio se ga dovoljno. Nosi šolje, vati. Da. Zaslužio si. Kaže, Laki, koja dupla greška vas najviše boli? Mene Verdaskova protiv Nadala. To mislite vjerojatno na ono čuveno Australiju, tako? Polufinale ono, je li tako bilo? Da. Kada je Nadal posle Federera dobio. U finalu? U finalu, da. Da. Kako više, to su igrali 5 sati da, neko ludilo je bilo. I nešto, 5 sati 5.53, 5... Ne, to je bilo Nole Nadal 5.53, a ovi su igrali
recimo nešto tako oko 5 sati. Sad će Miki da nam kaže. Pazi, Miki kao slušaj kao, bednici. Aj sad kao, ložite se to. Da. Ali vidiš, to je dupla greška. Ja mislim da je Nadal dobio, nije tu Vrdas koji ima meč lopte, ako se ne veram. Ne mogu da se setim. Da, mislim da nije, nego da je to na Nadalovo meč lopte bilo, da je bila dupla greška, ako se dobro sećam. Mene boli dupla greška protiv Govedarice, kad sam imao šansu da osvojim taj gem, jedan od tog meča, ali nisam uspeo. Eto, to me boli. Ti, izvini, ti pratiš isto ovde? Onako, što se šmekira, ne umešaš onda, pa ne pročitaš neko pitanje? Ti si rekao, ti ćeš. Dobro, upravo si potpuno. Klađa, pitanje za profesora Govedaricu i brata Viška. Ovo bolesno vreme i nenormalno, šta ili gde mi utičeš za beg od svega što nas okružuje? U klincima mojim. Pa da. Pa da. To, familija, znaš, neka muzikica, nešto. Šta drugo da radiš? Ono, to je... Je li tako? Prijatelji, više vremena sa njima, prijatelji, da. Sednemo prosto da osjetiš neku, mislim, nije originalno, ali, znaš, osjetiš neku ljubav i to je to. Da, s tim da sa prijateljima nekako se uvek vratimo, dođe do ove teme, da. Sa klincima, apsolutno, em se trudiš da to ne bude tema, naravno, porazgovaraš sa decom i u školi sada pričaju mnogo o tome, sa učiteljima, nastavnicima, ali to je jedino. Da. Ti, Miki, isto, pa to je to. Tako je. Pa ne znam, ono, idem na trim stazu i trčim i vrištim od besa, ono, ne znam koji mi je ventil. Da, pa trči brže. Pa da. Trči jače. Pa ne znam šta. Oleg Turčan, pozdrav momci, najbolje ste, hvala. Da li imate neki meč za koji vam je baš žao što se nije završio zbog povrede, meni onaj RG Zverev Nadal? Da, to zaista. Pa da, to je, da, definitivno. To je tako bilo i zbog Noleta, jer je delovalo da će Zverev da ga dobije. I da, Nadal uzme Roland Garros. Nije, pa koliko je vodio Nadal? Vodio 2-1 u setu ima tada Nadal. Pa, brate, ali bilo kidanje, bro, to je, znaš. Čekaj, oni su, ako se dobro sećam, prva dva seta su trajala 3 sata i nešto. Budilo neko. Dva bilo, seta su im trajala 3 nešto. Što je Zverev vodio prvi set pa izgubio, ili... Ali znam da je u momentu povrede, mislim da je Nadal imao 2-1 u setu. Sad ne mogu da se setim, ali bilo je kidanje. I pita zašto Wolf ima nacrtane one bele štrafte, je stvarno on maže zbog sunca. Sunce, da. A mislim da ima onakav styling zašto je izgubio opkladu. Pa on gubi opkladu svaki dan. On je baš ono američki redneck, on je Texas, znaš ono neki. On? Da. Mislim, pazi, igra odlično. On nije čak ni američki redneck, on je češki turista u Makarskoj. Da. 81. je. Da, a bukvalno gledeš da igra tenis u belim čarapama i sandalama, još tako da igra i to je to. Pa da. Kraj. A čekaj, on je prekinuo večeras sa Zverevim... 6-4 i 3-3. Sve strašno. Više ga nazovemo gledati. Podsjeti me. Vladimir Klipa, dobro, pita za Hamada, sjajno. Kaže Nolo, pozdrav momci, ne slažem se sa vašom konstatacijom da je teže uzeti Grand Slam nego biti broj 1. A smo mi to rekli? Teže uzeti Grand Slam nego biti broj 1. A smo mi rekli da je teže? Verovatno smo rekli. Čim je čovjek zapamtio. Naprimjer, Wawrinka je uzao 3 Grand Slema, najbolje plasmane treće mesto, onda Čilić Del Potro takođe. A recimo da je Rud dobio finale US Open, uzeo bi Slam. A da do finala nije dobio nikoga iz top 20, da. Šta ti misliš, Miki? Teže Grand Slam ili broj 1? Pa, po meni Grand Slam. Jer... Pa to smo, ja mislim, i mi rekli. Ja sad nemog se setim, ali... ali pa, ako čovjek kaže, ne slažem se da je teži Slam, da. Dobro je. Da, i ja mislim da je Slam teži. Mada Rud, ajde, prošle godine su bile okolnosti da se Wimbledon nije bodovao, Nole nije igrao... Ameriku. Da, Ameriku, poslali. Da, i nije mu se bodovao Wimbledon. Pa, i da. Australiju. Da. Prošle godine nije igrao u Australiji. Da. Mislim, jeste bio Rud na pobedu od broja 1, ali nije se bodao Wimbledon. Da, ali vidi, opet sada sve zavisi od situacije koju imamo na turu. Ako imaš ove vanzemaljce, onda, mislim, jedno i drugo je nemoguće. Kako da uradiš tako nešto? A sada kada oni nestanu, kad će biti verovatno opet onako malo češće ta smena na prvoj poziciji, ja bar mislim da će tako biti, da onda, znaš, mislim, šta znam, sve zavisi ko ti je tu od rivala, kakav će tenis da bude. Da. Šta ti misliš, hoćemo imati sada, onako,
jednu drugačiju fazu tenisa, bez ovih igrača koji će dominirati. Da li ćemo možda ponovo imati onu situaciju kao pre 20 godina da će Grand Slamove osvajati igrači po jednom, dva puta? Pa iskreno mislim da hoće. To se desilo na WTA kad su Serena otišle, Henan i Clijsters još. Mislim da i sad po žrebovima vidim neke igrače, Hoffman u Rimu je prošao. Janik Moćni, Bundesliga špiler. ima dosta igrača koji doguraju daleko, a mislim da to pre ne bi bilo moguće. Da je bilo mnogo kvalitetnih igrača, ne računajući ovu trojicu. Da. Da sad svakog će moći da pobedi. Da. Evo, Filipinio ima pitanje za tebe, Miki. Da li je Suarez glavni krivac što Mate nije svoj Roland Garros pre 3 godine? Brazilac je odigrao katastrofalno u tom finalu. Jeste odigrao ispod svog nivoa. Mislim, dubl je timska igra. Glupo je okriviti jednog igrača, ali jeste odigrao ispod svog nivoa. Da. Filipinio baš prati Mada dubl. Nemci su te godine odbranili titulu na Roland Garrosu. Kravici mis. Tako je. Oni su godinu pre osvojili i tu godinu su osvojili, tako da su igrali dobar turnir, dobro su i odigrali. Da. Evo, pita da li mogu Kravici put sada imaju dobru saradnju? Pa iskreno, kad sam čuo da će igrati, mislio sam da će imati bolje rezultate. Su obojica dobri igrači, a mislim da su 20 i neko mesto na rejsu. Odigrali samo finale Minhena ove godine i polufinale Monte Carlo sada. I to su izgubili od wild karti. Očekivao sam bolje rezultate. Sad na travi vidjet ćemo kako bude. A Kukov i Skupski, da li su najbolji dubl na svetu u ovom trenutku? Pa, ako su prvi, zaslužuju, ali... Tabela ne laže. Tako je, ali oni su prvi bez Grand Slema. Najkonstantniji su. Ali kad uporediš dubl igrača od pre par godine i sada, mislim da je velika razlika u nivou. Da. Vidi, Duki ima dva pitanja. Zašto za Boga kažu let kad lopta dodirne net prilikom servisa? I to je vrlo interesantno. U stvari, ja nikad nisam razmišljao o tome. Što kažu let? Zato što ponavljaš udarac. Let for serve. Kako? Pa ponavljaš udarac. Dve nove. A što je let? Kako veze ima? Ne razumem. Ja mislim da je u žargonu let dve nove. Aha. Banalizujem, ali mislim da je žargonski, da nema veze sa samom nesačanjem mreže. Da. Da. Ne znam, ali ajde, to ćemo baš da se... Ne znaš ti, Miki, ja? Ne znam. Eto, vidiš, kako pitanje, fenomenalno. I kaže... Let je dozvoliti. Znači, dozvoljavaš ponavljanje udarca. Pa dobro, to udarca. Znamo da je... Ne, dozvoljavaš ponavljanje udarca, to je to. Aha. Let, dozvoljeno ti je da ponoviš udarac. Aha, dobro. Znaš. Dobro, Tatjana Mastilović, pozdrav, šta mislite o tome da verovatno Nadal malo folira oko njegove povrede? Trenira već u februaru, danas sam videla snimak kako trenira, sad se normalno se kreće. Tamara misli da će biti 100% spremna za Garrosa i da će pobediti. Dakle, Tamara misli da se Nadal folira. Bio onaj snimak sad skoro. Jeste, ali seti se prošle godine u Madridu kakvog smo ga mi videli. Čovjek nije mogao da hoda, bukvalno. I onda je otišao u Pariz i napravio to što je napravio. E sad, ako će isto to da ponovi... Ne, vidi, prvo, što znači folirati? Najgora stvar za Nadala je što ne igra sad. Pa jeste. Je li tako? Dakle, da postoji bilo kakva šansa da igra, on bi igrao Rimer, su mu potrebni mečevi jako. I Madrid pre toga. Ne postoji gora priprema nego da ne odigraš nijedan meč. Nego da dođeš na Gros sada sa nula mečeva, je li tako? Apsolutno. Tako da, šta je poenta foliranja onda? Misliš, šta da se uspavaju protivnici, znaš, ili tako nešto? Nema tu logike, Tatjana. Pa ne znam, da, ne mislim da folira. Mislim da je on borac i takmičar i da bi preigrao Rim. Naravno, plus. Da je dokazao, ali mislim, ako i ove godine osvoji posle toliko neigranja, ja ne znam stvarno. Ako osvoji. Vidio sam da su mu ponudili iz Bordeauxa challengera wild kartu, ali da je odbio. Da, baš me čudi. Kako dođi. Da. Đorđe Vučić, pozdrav momci, slučajno sa listujući video našao na izjavu Srđana Đokovića, neki komentatori, mislim da je Dilana Biška ne podržava Đokovića dovoljno. Ne bi čitao dalje, Đorđe, stvarno.
Govedarić, na zvonce, Bogdan Timotivić, EKV, u podcastu vas nema trojica, ne obmanjujte narod, ima vas jedan i blokirate ceo YouTube, nema gde like, share i zvonce da prođe. I nosimo perija na jaka. Tako, da. Ajde kaži sad ono naše čuvene. Subscribe, like, zvonce, ajde ljudi, šta vam teško? Tako je. Nadalove flašice, evo ga novinik. O, idemo, naravno. Nadalove flašice. E, ali Alcaraz je počeo da si vidio. Stvarno? Da, da, da. Nešto ja, isto. Znači, novi je, novi frika. Pa kako je ono, Grand Slamovi su najveći skup osoba sa obsesivno-kompulzivnim poremećajima. Da, bukvalno. Svako ima neki svoj bag, ono. Zato, zato su i tu, pa da. Zato su i tu, je li tako? Pa da. Moraš da si malo, ajde da budemo, da upotrebimo eufemizam, malo čudan, je li tako? Da budeš malo da. Drugačiji. Jer to je... Jeste, da. Mislim, svi oni najbolji imaju svoje neke rituale, koji kad urade, oni osjećaju da će zbog toga da... Da. Šta s tim? Da igraju bolje. Nisam imao ništa. Zato nisam bio najbolji. U svakom slučaju, Nadalove flašice. Čestituju nam flašice Nadalove na podcastu. I da pokušam treći put s pitanjem. Kako pojasniti strašan pad Kopila, Travalje, Mirze Bašića i sličnih tenisera? Nisu stari, nisu bili povređeni. Bosanac Mirza čak osvoji ATP turnir i svi su bili top i tako dalje. Dakle, kako su pali? To mislim, brate, tenis da. Je to. Je, mislim, da, nisu bili povređeni, ne znam da li kad naprave rezultat se malo opuste, posle se teško vratiti, ne znam, mnogo brzo se izgubi samopouzdanje u tenisu, a teško se stiče. Da. Ovo, Mirzo je osvojio Sofiju, iz Kvala je osvojio, ali posle toga nije ovo, iskoristio za dalje. Krivo mi je Mirzo dobar momak, ja ga znam. Ali ne znam koja je razlika. Nemam neko objašnjenje. Pa vidi, mislim, i kad na kraju sve sabereš, ti si uzeo ATP turnir, pa no. Mislim, to je... Je li to malo? Hvala lepo. Pa tako je. Apsolutno. Ili recimo mali... Šta je definicija dobrog dana na poslu? Kada za jedan dan zaradiš onoliko para koliko u celom životu. To je danas uradio Mađar. Danas je uzeo onoliko para koliko do sada u karijeri. I sad više ne možeš uradiš ništa, ti si već ovaj prosto završio, tako da pričamo o tim stvarima kao Kopil, Travalje i tako dalje, kao oni su propadali, oni su već sami po sebi tu gde su bili, radili su fenomenalno stvar, Mirza Bašić naravno, ljudi nisu da, svesni koliko su zapravo oni, šta su prošli da bi došli do tih visina. Pa jeste, nego greo to što su mogli malo duže da se zadrže, da. Mislim generalno Mirza, ajde, Travalje je dugo bio u top 100, mislim. Nisam sigurno, pa, ali da, vrteo da, se da, tako da, oko 100. Da. Pa Kopil isto. On je malo manji stari. Mada je on, da, stari da. Koliko je. Pa on je već, da. Ali vidim da igra još i challengere, čak možda i neki futures, da sam ga vidio. Nešto mi u glavi. Da, da. A Mirza igra, Mirza bi trebao u Kuršumliju bio prijavio, čak možda Kvali. Vladimir Todorović, Viško, Ivano, Božan, da vas slušam, vas gleda veliki broj pametnih ljudi, zato treba dizati ljude, a ne pričati kako ste umorni kao neki pametni, ali pesimistični ljudi, zato glavu gore, vidimo se u petak, da su naši preci bili umorni, ostali bismo pod Turcima. To moj kum stalno kaže, alo, mi se tukli protiv sultana, cara, firera, čoveče Boži, šta se dešava, gde je taj svet? Da, mada su naši preci malo zakasnili da se odmore, kako bih rekao. Malo su ranije mogli da ne budu više umorni, znaš. Pa... To je 500 godina, ipak je malo mnogo. Pa da, znaš, znaš šta su ovi morali da urade da takav narod dignu? Pa da, pa da. Tako je, tako je, tako je. Pavle Vasiljević pita za Fisa, da li je materijal za velike dela? Francuz? Da, Arthur Fis. Pa gledao sam, nisam ga gledao uživo, gledao sam par mečeva i imao je dobre pobede. Mislim da... Da jeste, ali Francuzi imaju dosta dobrih i juniora i svake godine imaju nove juniore, ali imaju, isto kao i Italijani, dosta turnira i mnogo im je lakše da se probiju kroz wild karte, ali definitivno da jeste. On je čak 2005. godište, on je baš onako... Jel toliko mlad? Nisam to. Pratiš basket, košarku? Pa, ne toliko, ali... Pita Pavle da li Denver može do prstena. Pa ne pratim iskreno NBA. Čekaj, oni su sa Lakersima sad igri u polofinale, tako? Da, ima Jokić, on incident sa ovim gazdom Sansa. Da. Ali dobro, ispeglalo se. Nešto su se izmirili. Da. Tako je, sad okej.
Tatjana pita šta mislite o tome da su Novak i Nadal odigrali 10 mečeva na Garosu, a samo 2 na Australian Openu? Australija je posljedno... Jo, ne razumem, Tatjana, nemoj da zamriš, malo sam sad već umoran, nisam ukopirao pitanje. Pale pita da li može Masters na travi, Hedarka. Pa, ja bih to jako volao. Da, ali pa nešto se pričalo da će da ubace, ali... Gde, šta, kada, kako? Pa da u Stuttgartu možda, ili nisam siguran. Nešto se, ali mislim da bi bilo... Da bi bilo okej. Okay. Da. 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 Dobro. Aleksandar kaže, rekli smo da Hamad nema mane igre, a on kaže mora da skine minimum 10 kila i pritom backhand mu je poprilično loš, a igra se svodi na moderni servis forehand. Pa, šta znam, ne mislim da toliko treba da skine, ali ima i backhand, čvrst mu je backhand, dosta mu je čvrst, nije mu rupa, a ima toliko dobar servis i forehand da može to da pokrije. Bar, moje mišljenje. Za top 100 sigurno, a i za bolje rezultate. Naravno da mora da napreduje i mislim da je dosta sazreo. Ali... Svakim danom može da napreduje. U svakom segmentu, ne samo backhand i fizika. Konstantnost, fokus. Ali mislim da će da se slegne uskoro sve. Da. Keksi YouTube 3 kaže, ja sam iskreno donakle predvideo Alcarazov poraz, jer sam pročitao neku objavu od protivnika i znao sam da će biti Tesla meč, da li ste vi možda očekivali? Ja sam znao da će pobedi danas Maraš, 100%. Smo pričali ti, ja jutro za tako, da, smo rekli u dva seta malo, ali da. Gde, brate? Drugi možda teži, ali okej. Ovo danas je stvarno jedan od onako većih šokova koje smo vidjeli u poslednje vreme u tenisu, definitivno. Rune ili Sinner, pita Matija, ko će imati bolju karijeru? Ja bih volao Sinner. I ja bih volao Sinner, da. Rune mi je nešto antipatičan skroz. Vidiš Rune sa Novakom, ako sve bude okej, sledeće kolo. Sledeće kolo. I to će da bude interesantno, ja mislim da će tu publika da navija za Novaka, ono, maksimum. Pa ne ljuti ih je Rune već. Pa sve ljuti. Nešto su mu zviždali sad kad izlazi na tenis, vidite. Kad izlazi na teren, ceo stadion. I pre meča, da. On je stekao reputaciju onako, ne lošeg momka, ajde, loši momci su, ne znam, Kyrgios i tako dalje, nego prosto momka koji, ne znam kako bi to rekao zapravo, ali rekao sam par puta. Ima takvu energiju, znaš. Pa nekako da, nekako mi je, zaista mi je nevaspitan, prosto, eto, to mi je nekako prava reč. O, kako će Saš Ozmo da se naljuti? Pa dobro, ne, Ozmo ga voli, pazi, gotivim ga i ovako kao igrača, naravno sve stoji. Ali je veliki radnik i baš je vredan. Znači, trena isto, ono, posle mečeva, svaki dan je na terenu, veliki radnik. Pa mora tako, Miki, jel ima neko da nije, da je zapravo na foru došao do tih visina? Teško. Slažem se. Pa da. Na foru nema prečice, vrate, kako? Nema prečice, naravno. Slavko Sekulić, radim do 22 časa, ali kad dođem kući premotam od početka, lepo večeva želim da dodam, gledao sam Novaka protiv Dimitrova, tačno vidim da Novak zna šta radi. Slažemo se, zaista deluje super. Miki, ne verujem ti, deluješ mi umorno, ali evo završamo. Jel ustaješ rano? Pa ustajem, da. Pola 7, zavisi od dece. I od posla kad radim. Ali navikao sam, nije mi problem. Čak i kad nemam obaveze, ustanem rano. Dobro. Lazar Ćosić, dobroveče narode, da li bi mogli da uporedite Next Gen Zvekija, Medu i Cicija? Da kažete ko ima najbolji servis između njih, backhand volley. Pa, ajde da uprostimo pitanje ko je tu, Zverev, Medvedev, Cicipas. Pa svako ima neke svoje argumente. Tako je, ja bih rekao Zverev. Najkompletniji. Najkompletniji igrač. I napad, i odbrana, dobar servis. Osim kad ne ide drugi, kad napravi 16 dupli. To jeste, ali mislim da dugo nije imao... Te, da, nisam gledao statistiku, ali... Ali se ugasio protiv Alcaraza, se skroz ugasio. Znaš, baš uveda se... To jeste, da. Uništi. Meda se danas muči protiv Zapate Miraljese, izgubio prvi set, ali gledam ga, dakle, definitivno je popravio igru na šljaci. Ali i dalje je to, on recimo uopšte ne igra iz slajda, uopšte ne proklizava ništa, i dalje mu je kretanje betonsko totalno.
I mislim da sa, ipak sa tim ovim manama u kretanju i dalje ne može da računa da Nešljaci uredi nešto značajnije. Pa jeste, da. Bolje igra, ali i sam je rekao da je bolje kliza na betonu nego na Šljaci. Što nema. Dosta. Što dalje se priča? Kako se? Obrne igrica, nema šta. Abkars, kaže, šteta za Mikija. Svi mi koji smo tada igrali treću, drugu i prvu kategoriju turnira sredinom 2000-ih smo znali za Mikija kao velikog wunderkinda. Sve najbolje majstor u trenerskom radu. E sad, Abkars, ne znam, možda... Tebi zvuči poznato, samo ovako po nadimku. Paja Patak kaže mi, devojka, budi frajer za 20 godina kao ovaj Ivan. Rekao, ne znam ali ću, da li ću biti frajer kao Ivan, ali bi volao da budem šmeker kao Viško. Pajo, ne znam koga si više zapravo sada pohvalio, ali hvala ti u svakom slučaju. Amigdala, šta je gore, forehand Pera ili backhand Steve'a Johnsona? Bacon Steven Johnson. Bacon, da. Apsolutno. Nema ga, samo slice. Pada. Danny Evans. S AliExpressa. E, to ćemo, da. Evo završamo lagano pa da vidimo anketu. Majke me živke, evo ga naš veliki drugar, pobednik našeg na Kente, najnik podcasta. Viš, možeš li nabrojati pet trenera u Evropi koje bi smijenio i eventualno kog trenera bi doveo taj klub? Mogu, brate, ali nemoj se, ali fudbal pratiš? Ti baš tenis samo, a? Pa tenis, da, ne stižem ovo drugo. Da vidiš da i povremeno prati tenis. Slabo vidi rezultate. Koliko ima u glavi tenisa, nema mesta, brate, ni za šta drugo. Kako da u glavi bilo šta? Gigabajti, terabajti. Da, da. Dobro, i evo, to je zapravo to. Imaš ti još neko tu pitanjice, Ivane? Pa ne, ti si ovo sada baš fino odradio, pretačali smo sve. Pa koliko smo god, mislim, da. Još jednom, izvinjavam se, nismo stigli sve da pročitamo zbog Mikija, ali mislim da je bilo sjajno i da smo dobili onako i u Mikiju neke lepe priče, a i ovako tvoje iskustvo sa ture, nešto što je specifično, zaista lep život, ili tako? Jeste lep, ali i naporan. Da. Lepo je. Lepo je videti sve to, obići, steći iskustvo, ali naporno, opet kažem. Trpe neke druge stvari. Da, pogotovo sada kada imaš malu decu. To je onako, i mnogi treneri zapravo zbog tih stvari i nekako usmeravaju svoju trenersku karijeru. Pa tako je, to je jedan od razloga što sam i ja prekinuo saradnju sa Mateom, jer je bilo previše putovanja, hteo sam malo više da budem kući, tako da to je jedan od razloga. Ništa, da ti se supruga ne ljuti, da te mi lagano puštamo. Posle mi krivi za, znaš. Dakle, da si došao. Sljedeći put da ne može da dođe. Da, da. Hoćemo na anketu da vidimo ko nam je pobedio ovde. Dakle, Miki. Svi bi sa Noletom. Svi bi sa Noletom na večeru najpre. Pa, dobro, da, drugi je Kirios i treći je Bublik. Da, Bublik je treći. Nećemo da kažemo zašto bi Dani Evans bio okej, zapravo ne bi bio okej nikako, je li tako? Nećemo. Da. I ako bi izašli sa Noletom na večeru, dakle imali bi zagarantovano onako jednu diskusiju o svim mogućim stvarima, jer ta Novakova želja i potreba da priča o svemu i svačemu je neverovatna. I da peva, kad je veseo. Jeste. Voli da peva. Jeste. I kad si to rekao, ćemo sada čoveka čiji se ime ne pominje malo da zategnemo što, znaš da imamo nešto što je onako vrlo interesantno, a to nikako da... Ma nije još vreme. Pa kad je vreme, brato? Ma za 10-15 godina. Ma da. Ma da, lagano. Dobro. Ajde. Šta ti? Gde da žuriš? Dobro, ajde, okej. Imamo nešto vrlo interesantno, ali ajde to sad, nećemo da golicamo mašta više. Miki, hvala ti još jednom na gostovanju. Hvala vama, bilo mi je zadovoljstvo. Nadam se da sam bio dobar sagovornik. Onako da. Ne, naravno, bilo je uvek zadovoljstvo pričati sa ljudima koji toliko znaju tenis, ovaj teniski podcast, iako mi jako često iskoračimo iz naših ingerencija, ali dobro, drago mi što smo večeras uspeli da ostanemo ovako mirni. Ipak dobro. Da. Uz veliki trud. Uz veliki trud. Uz veliki trud i samo kontrolu. Miki, imaš neki pozdrav, neki hejt,
za kraj emisije. Znaš kako to ide. Da pozdravim, da, prošli put sam gledao i razmislio šta bi ja rekao. Eto sad si imao... Pozdravim ljude koji otvore čips u 12 sati uveče. O, bravo, bravo. Bez palačinki. Pa, ne, da, bez. Da li ima nešto gore, brad? Mislim, za stomak. Nema ništa, ali... To tako legne, a? Da. Našao sam se u tom pozdravu, doduše stvarno to odavno nisam radio i trudim se da to više nikad ne radim. To je baš katastrofa. Ja ću ipak da pozdravim, ipak ću malo da se onako i da pozdravim sve beogradske hijene i lešinare i da kažem da vas se divim. Ja pozdravim šetače. Znači, hijene, lešinari i šetače. To je to. Drugari, hvala puno, Miki, hvala još jednom. Vidimo se sledeći ponedeljak. Ćao. Ćao.